Dobroveče, dragi gledalci. Večeras emisija ima da izgrmi čista ekskluziva. Ovaj par koji ste videli sada, imali ste skoro da pratite njihovu ljubavnu priču na malim ekranima, ali su morali da pobegnu. Zašto? Šta se dešavalo tačno? Kroz šta su sve prošli? Šta ih je sve lomilo? Na šta su sve nalazili? Imaćete priliku sad da čujete ekskluzivno, a nas dvojicu niste dugo videli. Vidjeli ste nas prošli put kad smo se nešto bili svađali. Sad ćete imati priliku da vidite sve. Sa nama večeras Miona Jovanović. Dobroveče, Miona. Dobroveče, Dena. I Nenad Aleksić Ša. Dobroveče, Deki. Kakvi ste, Miju? Ste dobro? Pa, tu i tamo, najiskrenije da ti kažem. Nije loše, ali, mislim, trudimo se da bude okej, ali generalno situacija je srednje žalosna. Dobro, da, ko je pratio, imao je priliku da vidi kroz šta ste prošli. Uf, ko je pratio i prošlu godinu, imao je kako priliku da vidi kroz šta smo prošli, kroz sve ono loše. Kako prošle godine, tako, evo, i nova sezona, opet neke loše stvari, nešto loše po nas, tako da iz tog razloga kažemo da je onako, na pola smo negde što se tiče tog pitanja kako smo, znaš, kao i dobro i loše i ovo je ono, nas dvoje kao nas dvoje smo super. To je najbitnije, da ste vas dvoje kao vas dvoje. Okolnosti su takve da ne možemo baš da budemo super ovako zbog nekih stvari o kojima ćemo pričati. Da, šibaju vetrovi sa svih strana, pogotovo kada par uđe u reality. To je nešto, ja mislim, najteže što može se dogoditi ili kada se dvoje ljudi pronađu. Da, to je. Prvo ćete podržati, bravo. Najbolji, najlepši, najpametniji, vi ste, kako ono ide? Stižu i mafini, gluposti, ludila, vi ste unikatni par, vi ste nešto što nikad do sada nije posebno. Da, nikad viđeno na Balkanu. Nikad viđeno, tako da, a posle ide katana. Posle, da, hladna katana. Da, hladna. Negde emisiju svoju baziram na uvodu i uvek volim da prikažem svoj publici. Mislim da, na primjer, niste imali priliku da prikažete neke svoje stvari, šta ste prošli, kakvo odrastanje je bilo i ostalo. Tako da negde, na primjer, u jednom delu tvog života Mija se nije ni rodila, znaš kao? Jeste, što je surovo. Da, ali Da, kakvo je tvoje odrastanje bilo tada? Ti si nekako uspeo da se održavaš svih ovih godina i onda si morao, ušao si u reality gde svakom budeš predmet za komentarisanje. I svako ima pravo, ko nije ništa uradio od života, imaće pravo da ti kaže bilo šta. Ali si stvarno napravio neki vrhunac od svog života i napravio si i karijeru i ozbiljne hitove. Kako je tvoje odrastanje bilo tada? Pa gledaj, što je najgore, što se tiče svega onoga što si napravio tokom života, ni od čega kad napraviš svašta nešto, kad uđeš u taj, na primjer, isti reality, tu sve to staje kao da nikad nisi ni postojao ili kao da se tek ispilio i krenuo nešto da radiš i totalno ono, ti sve umanje, sve ono što jesi. E sad, odrastanje, kao odrastanje, znaš, ono, blok, fontana, još kao klinac sam skapirao fazon ono, muzike, to me nekako izvozalo. Odmah sam znao, automatski znao sam čime želim da se bavim i znao sam negde da ću biti, ajde, kako da kažem to, neka javna ličnost i da ću da se bavim muzikom, to je bilo nekako negde i zapisano. Bez obzira na to što mi niko u porodici bukvalno ono nije iz tog javnog nekog sveta, nije u medijima uopšte. Kako ti došao u kući, rekao, hoću da kao bavim se muzikom? Evo me gledala, gle, kao totalnog ludaka, bilo je ono, gde ćeš ti uči školu, kakva muzika, ovo ono škola, znaš, svima ti je ono trip kao škola, da, pa od škole napraviš nešto. Ja sam uvek govorio da meni škola nije nešto što je primarno. Ono što mi je primarno bilo, to je muzika. Ja sam znao, kažem ti, još kao klinac, bez obzira na to što nije bilo love, ali opet nađeš sebi slične i nekako se skapirate i onda postoje mesta gde se okupljate, vi reperi, ovi oni, i tako razna poznanstva, studio, snimanja i onda kreće sve polako da se razvija. Ali mogu ti reći sve do 30. godine, što se muzike tiče, sve bilo bez obzira na ono grupu, sve to kao uspeh, medijski, ono popularni, gde god kreneš, svi te prepoznaju, svi te nekako znaju, sve to, ali nije bilo love. 30. nekako sve kreće. Nije bilo kinte uopšte. A koliko je bilo teško uspeti tada? Uf, tad je bilo... Baš je cimanje bilo. Tad je bilo mnogo teže. Nisi imao ono Instagram, nisi imao YouTube, nisi imao TikTok, nisi imao ništa od toga. Imao si samo televiziju, par televizija. Sad ti da se pojaviš na TV-u moraš da budeš neko baš poseban ili da imaš neku preozbiljnu vezu, ali opet moraš da imaš neki talent jer ne možeš tek tako se pojaviš negdje i ono da ne znaš ništa. Tako da mnogo je teže bilo tad uspeti. Je bilo ono, wow, tad si stvarno zvezda, zvezdetina, ako se pojaviš na TV, ako izbaciš neki hit. A sad je mnogo lakši put, jedna pesma, jedan hit i odmah si... To se vidi, kako, na primjer, tad znaš da ti je pesma hit? Nemaš reakciju publike, ti ne znaš kako oni reaguju. Sad okačiš, na primjer, Reels, ti odmah vidiš kako reaguje publika. Gledaj, tada sam tačno znao šta je hit, šta nije. Tačno.
sada nekako nemaš neki pravac koji ono slušaju ljudi, nego sve i svašta se sluša. Ti možeš da napraviš old school pesmu i odjednom da izgrmi da bude hit. Možeš u novom fazonu da uradiš 20 pesama i da ne prođe uopšte. Velika su ulaganja, uspeh ti nije zagarantovan sada, kažem ti, ali opet je sad šta je hit, ja iskreno ne mogu da ti kažem. Meni se sad neka pesma svidi koju uradim, kažem bombetina, izbacim ono ništa. Neka pesma koja je osrednja, pap, zagrmi. S tim što, ajde opet da kažem, godinama sam već vezan sa reality, pa sam malo ispred tog fazona, što ne znači da se neću vratiti. Pa vratit ćeš se, ali razvoje se napravili duet. Mino, kako tebi, na primjer? Evo, šta možda ti ističe kako je bilo u njegovo vrijeme kada je počeo, koliko je bilo teško? Je li tebi sad mnogo lakše? Na primjer, imaš i njega, pritom ima znanje, ima mogućnosti. Pa da, to stoji da je lakše iz razloga što su eto, osoba koja poznaje sve što se tiče muzike, opet može da me usmeri na neki onako put, da kaže šta je dobro, šta nije, da bude tu, da stane iza mene, da mi pomogne, ali naravno da je lakše s tim što je nekada, kao što on kaže, nekada se znalo šta je dobro, šta nije, šta je hit, kako se progurati. U današnje vrijeme malo se više cene neke druge vrednosti, malo je sve to drugačije u show biznisu, tako da je sada s jedne strane teško, ali opet s obzirom da imam njega, lakše mi. Da, kako si ti ušao u te plivačke vode? Ti si išla na takmičenje, ali tako? Da, bila sam pre par godina na takmičenju, pa su me opet vratili u takmičenje, pa tako neka stalno kao gradska takmičenja, tralala, nešto. Tako da, vremenom išla sam i na hor, kao eto, od prvog razreda osnovne, jedno 4-5 godina. Tako da, konstantno od malena se nešto provlači, takmičenja, hor, opet takmičenja. Dok nisam ušla u reality, evo nakon reality... Koliko taj reality preseče sve, znaš? Preseče, no, i brat. Mislim, dobro, ja sam upoznala njega tamo, izbacili smo i tu pesmu, tako da... Kako je prošla ta pesma? Pa ja sam prezadovoljna, zaista. S obzirom da nismo bili na polju, da je pesma bila jako dugo prva u trendingu, ispred velikih zvijezda, znači one su bile druge, mi prvi jako, jako dugo, tako da sam ja zaista prezadovoljna s tim da smo mi bili napolju, mi bi to više i reklamirali, da, forsirali, pa, i bilo bi mnogo, mnogo bolje. Na muzici, a ne naravno, na realityu. Da, a to je ono, negdje reality kao dati dobar publicitet, dati dobar marketing, ali u istom tom trenutku i ono spusti nekako, znaš, okrene. Dati privremeno, dati onako prividno, kao dati neku, što se tiče nekih osoba koje se nisu bavile eto, ranije nekim poslom, pa su ušle u reality, ne bili se promovisili da budu prepoznatljiva lica, to ti traje jako kratko. Kad uđeš kao već neko ko je poznat, ko je ostvaren, uđeš u reality, možeš samo da hoćeš narodski da se izrazi. Možeš samo sebe da useraš ono načisto, tako da totalno promaše što se tiče ajde financije i sve to. Prividno je to tu kao lepo, ali to je samo prividno, pošto sve to što stoji tako ne uzmeš na kraju to zbog čega si ušao. Da, tako izbrinjate. Da je jedno veliko, veliki promašaj ući u reality. Da, kad pazi, ti si davno neko ušao je u ostvaren. Ti si davno ušao. Što je tebi ulazak bio bitan? Jesi imao kao za uspehom, za novcem? Gledaj, što je najgore, period kad sam ušao prvi put, ajde ne pričamo o fani. To je bilo 2013. To mi je bio neki, ajde da kažem, ono trip da vidim šta je reality. Taj reality je imao tad smisla, stvarno je imao smisla, stvarno je bilo sve onako, trebao si da pokažeš koliko si vredan, radan, sposoban, da li si dobar, da li si loš čovjek, cijenili se neke prave vrednosti. Onda se to totalno okrenulo kad sam ušao u drugu dva. Šok, ono, frapiran sam bio šta se dešava, ono kao da sam pao sa Marsa. Ušao sam u taj projekat koji je opet drugačiji od isto da vidim. E već četvorka, to je ono što je najveća greška, taj period, taj ulazak, jer sam bio ono na vrhuncu karijere. Kaže ti, to je prštalo, to su nastupi non stop, to je non stop rad, red i disciplina, putovanje, sve to, i kao krene korona. Htio sam malo da onako odmorim, svi su mi rekli sad odmori malo dok nema nastupa, svega toga, dok sve ne krene opet, uživaj, odmaraj. Ja bih ga onako zalođen kao ajde da uzmem još para. Znaš, navikneš u nekom trenutku da stalno na priliv novca neki, kao ajde da uđem i da napravim kao bum, da uzmem na gomili još lovu i onda... I napravio si bum. Napravio bum. Napravio sam bukvalno... Ali bum samom sebi. Poremećaj, da, što se tiče mog života. Tako da ono, totalno sam se tu ono havarisao. To je velika greška. E, posle sve čupanje i
Dublje. Začarani nima, krug. Začarani nije majka krug. Tukla mušice kocku, nego što se vadi. Ali to jeste, to ti je kao neka kocka i ono kažeš, ma daj, ulazim sad, uzmem pare. Ajde da se to isplatilo, da sam uzeo neki novac, wow, koji sam potpisao da treba da uzmem, nego ove, naravno da ne. A ti mi ono, što si ti ušla u reality? Pa u prvi reality neko bilo mi interesantno, dobila sam poziv kao onako mlada, ajde da vidim šta je to. Eto, to je bio jedini razlog zašto sam je ušla, kao da vidim šta je to zapravo. Kao, htjela sam prepoznatljivost, ali kad sam videla kako to funkcioniše, da se ne snalazim, totalno sam... Dobro, tvoje prvo učešće je bilo, tad sam ja bio u reality. Da. E, tako, to je trojka. To baš nije bilo učešće. To je bilo kao da sam u Vrnjačkoj banji na ekskurziji, preživljavanje moje i snalaženje nekako. Ali dobro, eto, prošlo je kako je prošlo. Onda sam u sedmicu ušla, eto, zbog te prepoznatljivosti, zbog karijere, kao malo da, eto, da se čisto malo vratim na neki način u taj medijski i svet, kako bih rekla, eto. Pa ti dobro donalo? Pa jeste. Ne mogu da kažem da nije jeste, ali su mi živci otišli, zaista. Živci su mi baš otišli. Klasika. Pa klasika. I onda mi je bilo interesantno, eto, kao, ajde i u osmicu da uđem. Dobro, tu sam više ja nekako... On je potencirao. Ajde idemo, sad imam ideju, kao, šta ćemo stvarno. Pa da, kao, sad će biti kao cool, zanimljivo, lagano. Ali to je bio totalni promašaj. A jeste stvarno mislili da će biti toliko lagano? Ja nisam. To je on mislio, on je mene ubeđivo. Ja sam mu govorila, znači, neće biti dobro, s obzirom da je onako bilo prošle godine, ne može da bude sjajno, bajno, nema šanse, imam neku intuiciju i na kraju sam ispala u pravo. Sve što sam govorila, to je tako i bilo. Da, ali stvarno, totalno je bilo u pravo. Znaš kad je govorila, nemoj, bit će tako i tako, neće niko da nas pusti da mi budemo mi, da pokažemo kakvi jesmo u suštini. Ja sam rekao, baš trebamo sada da pokažemo ljudima sve ono što su nam nametali prošle godine, onako one neke fake priče, one gluposti, ona sve, ne znam kako to da nazovem, ceo taj fake neki fazon koji su pravili. I što dobro, su ja sam mene... tu ostavljala prostora prošle naravno. Godine, ali ove godine zaista... Ono, da. Totalno smo ušli kao par koji se poštuje, koji se voli, koji ima neke planove svoje, neke ciljeve. Normalna neka priča, zdrava priča, međutim, naravno da njima ne odgovara da mi budemo neka zdrava, idilični. Normalna... Da, idilični. Ovaj, nego su želeli na neki način totalno bez veze da nas predstave i ovaj, forsiralo se nešto jako glupo i jako ružno i još neki detalji propratni o kojima možemo da pričamo. Ovo, i bilo je ono, daj spašavajmo glave odavde. Da. I više ono... na primjer, sa ove tačke glediš, znaš, ono kao, kad ideš za parama, kad ideš da kao, ajde idemo, kao to je ta prilika, uglavnom si ispostavio da je drugačije. Znaš, ono kao, dobre, da si sedeo, bolje bi imao. Pa da, ona mi je rekla, lepo, ajde da se opustimo sada, da odmorimo, mi smo čak trebali pre ulaska, imali smo u planu da odemo negde i na more, sve to nismo stigli, nego smo i na brzinu i pesmu snimili i spot i sve to, mi nismo ni vidjeli spot dok nismo izašli iz realitija, iako smo trebali unutra da vidimo, iako trebala pesma da se promoviše onako malo za buđenje, malo češće ovaj da se pušta, međutim, nikad se nije ni puštala ništa, sem na žurkama kad zamolimo našeg druga DJ Nebu koji nam pusti, eto, tako da nismo imali uvid ni u šta. Ovaj, nismo znali kako se kotiramo na polju, ništa. Ovaj, nismo čak ni dobijali nikakve... Znaš, ono, tamo se gledaju te kao mesečnice, znaš, kad si zajedno da. Mesec po mesec i onda ti ovaj, ljudi koji te podržavaju, a i tvoji najbliži ti pošalju nešto, znaš, ono, da se osjeti živim. Međutim, ništa... Ništa, ni mafin, a? Pa ništa, gledaj, nije stizalo nama ništa, a ja znam koju podršku imamo od ljudi i od tih grupa koje nas stvarno prate i, ovaj, i onda mi je bilo jako čudno, već smo kapirali šta se dešava i onda kad smo izašli vidjeli smo svašta nešto... Vidiš istinu. Pa istinu vidiš i svašta nešto od poklona, sve ono što je stizalo, a nije nama unešano i bilo je ono, čak i jedan voditelj izjavio, kako je izjavio? A vama je mesečnica bila, kad juče? A vidio sam kod tebe na storiju, kao ništa. Kao, stvarno? Kao da, kao, znaš, neko moje okaču, znaš, ne jer nas niko, ne 5%, kao, znaš. I onda no. Izađeš i vidiš šta je istina u stvari, da te vole ljudi. Kao. A gledaj ti možda šta, kako ti reaguješ na to? Kao žensko, znaš, žensko to drugačije doživi, pogotovo u realitiju. Pa nekako se on više, kako bih rekla... On se sekira i za tebe i za njega. Sekirao se on više oko tih stvari, ja sam znala da je to reality, da će nekim ljudima stizati non-stop pokloni koji su možda i neka potencijalna veza da bi se oni tu zbližili, ljudima koji su novi, nama zaista nije bilo potrebno da nam stigne ne znam šta, da bi se kao mi se volimo pa se volimo, mi znamo da smo jedno za drugo, nema potrebe da nam bilo šta stiže, njemu je konstantno bilo krivo što je to kao nama, ništa. Zato što znaš da je iskreno, a onda vidiš neka dvoje koji su ono fake.
na maks, da, ali a dobijaju sve. Ali nije ti ono krivo što dobija neko, što, nego što znaš da ti ljudi koji te podržavaju i sa kojima si u konstantnoj komunikaciji, koji su tu za tebe, za nas, su tu, a nemaju pristup nikakav nama i, znaš, glupo je onako, istroše se i sve to, čak iz Amerike su slali novac da nam pošalju poklone i sve to, tako da ono, znaš, žao ti jer znaš da su tu, a predstavljano je kao da niko ne postoje. MT ljudi se troše, podržavaju te, glasaju za tebe, tu su za tebe, a totalna rampa da nemaš nikakav uvid ni u šta i da se osjetiš kao neko G, razumeš, da, tamo. Da. A ne možeš iskreni da budeš u svom odnosu i u svemu što radiš tamo. A na kraju te naprave da si ti najgori i najluđi, da si ovakav i onakav. Važi što jesam. Znaš, ono, meni je krivo što mnogi ljudi imaju pogrešnu sliku o meni, ali ja sam jednostavno čovjek koji ne voli nepravdu. Ne volim, brate. Ne volim nepravdu. Znači, reci mi takva i takva stvar, tako i tako, može, može, ne može, ne može, ćao. Ja sam uvek za ono da je realna slika, realno sve da se radi, ali ovo je sve postalo samo ne ono, reality ili ti realnost. Da, nema realnih stvari. Znaš šta bih volio da se vratim? Sam, mene živo zanima. Ja tebe sam slušao od malena, ono, dok sam zjao mučko kod Čaleta, znaš, slušao sam tebe. Pesma Istina. Pa zato nisi baš dobro kao što si mene slušao. Pesma Istina je neverovatna pesma. Da, da, da. I zanima me istorija te pesme. Znači, ja svaki put kad je slušao sam i danas kad si mi ti dolazio, znači, to je takva neka emocija. Uvijek prođe mi čudno nešto kroz telo, kad god je pustim. E, pa gledaj, ta pesma, to smo radili kao grupa Šajla, a bez obzira na to što bivši kolega i to često je u medijima, mislim i ono ume da me opljuje, ali ja stvarno protiv njega nemam ništa, niti bi kad ništa loše rekao, to je neki period koji je lep period u mom životu, bez obzira na sve naše rasprave i šta god, kako god, to je iza nas. Ta pesma je po istinitom nekom događaju urađena, to je drugarica od njegove sestre i moje sestre, to što se desilo sve istina, odlučili smo eto nekako, mislim tačnije njegova odluka je bila da napravimo, da nekako obeležimo to, da nekako kroz bar pesmu živi to njeno ime, tako da pesma eto, ono, imala baš lepo onako odjek, čak je postala, kažem ti, hit, ali eto, to ti je to vreme o kom smo malo prepričali, da i tako neka pesma, da kažeš, polu neka balada i sve to je mogla da bude jedan veliki hit, evo i dan danas. Dan danas, kao što ti kažeš, ljudi slušaju i dalje se naježe na tu istu pesmu, to je ono što je meni drago. I krivo mi što sad u ovo vreme ne možeš da napraviš neku pesmu onako koja ima jako emociju sve to, a da može da prodre onako u narod, nego moraš onako baš da snimaš neke budalaštine, nešto što meni stvarno ne pada na pamet. Da, svako jutro da ustaneš moraš da snimiš pesmu neku i moraš da se baš, ne znam, uključiš matricu i izlupetaš se po matrici. To nekako klinci piju taj fazon. Ja kažem opet, ja ću gledati opet da nastavim da radi nekako pesma da bude pesma, ne pesma da bude ono sprdnja, nego da pesmu kapiram kao pesmu i tako ću ljudima da plasiram Nadam se da će opet da zaživi to što radi. Pa vi oći. Ali voleo bi, opet kažem, ona je neka novija generacija i sve to, voleo bi da ona pokaže onako što ume. Jesi slušala ti Miro Nenada dok si bila mlađa? Uf, pa par pesama, eto. Što sam kao znala onih velikih hitova, tipa tu pesmu Istine, ne znam. Pa dobro, tad sam imao 17-18 godina, da. To je svake godine. Ja uđem u komentaru i napiše kao 2024. Zašto? Znam ja kad čujem ovako neke pesme, poznate su mi, ali ovako, generalno nisam znala, nisam ga sad kao slušala da sam puštao. Naravno, kad izađe hit, svako pusti i čuje pesmu kada su mi izlazili hitovi. Da, čekaj, gledaj, kad smo se upoznali, da, u realitiju i kad smo nešto pričali, ja sad kažem, pa nemoguće da nekad nisi bacila oko i nešto. Kaže, ona pričala je sa nekom drugaricom, neka drugarica je rekla, simpatičan je ja ne znam šta, kaže, čak sam je bio onako antipatičan. Da, ja sam drugarici tad rekao, meni nije ništa specijalno. Kao rekla, najljepši reality u Miša, rekao, po meni ništa specijalno. Tako da sam bio... Kad kaže za nekog muškarca, kao ništa specijalno, to je to, sam se kako polo mjesec. A dok mi je uživo videla i onda je bilo, još me videla naj... gorem mogućem izdanju, polupanog, razlupanog, gledaj. S pola mozga sam ušao u taj reality prošle godine, tako da. Onda sam se oporio, onda sam izašao prvi počeo da flertuje. Ko je prvi dao znak? Pa šta me gledaš? Pa ne znam, gledaj, ja onako, mislim da je u isto vreme, otprilike. Ja sam skapirao posle dve nedelje. Ja sam da mi snima kako ono, kad je ono hvatala, znaš, kad si priznao.
A, da sam, da prije, da sam priznao, mi se sviđa. Da ti se sviđa. Ne, gledaj mi, očigledno. Hvatala te na fora, ti vidiš, smiješ se, nije ti dobro. Ne, gledaj, meni od starta, posle dve nedelje sam ja već skapirao, ona mi je gotivna i sve to. Nisam imao neke emocije i sve to, ali mi je bila gotivna, ono da se družim, voleo sam da provodim vreme sa njom. Znaš, prijela mi je, ono, totalno, skapirao sam da će tu nešto biti o tom potom, nekako sam gledao kao da ne ulazim odmah u neke veze, sve to, ali, znaš, kad je jače od tebe i kad odlučiš jednostavno da se prepustiš, boli te uvo, da li si u realitiju, gde god da si, to je ono što ti ja kažem, ja sam išao srcem, onako realno, nisam išao zbog neke reality priče i nekih glupih tih njihovih jednih prvih tema i ne znam čega, znači ono, mrzim te prve teme i te gluposti što ljudi rade sve i svašta, ne bili došli do toga da ih prve... Da počnu od 10 prozor. Do 1 da budu. A ja im objašnjam, kad si prva tema, kad si među prema ovaj, prozom da pričaš da si jedan od najvećih budala tu, to su ti lepi epiteti, ti si sjajan, divan, bajan i onda kažem ti katana. Tako da nisam radio to ni zbog kakvih tema, ništa, nego ono, čista emocija. E sad, posle šta se sve izdešavalo, to mi je bio pakao, ali ušao sam onako iskreno sve to. I onda sam od sebe, ne zbog te veze, nego zbog tih nametanja, tih glupih stvari, u mnogim situacijama sebe napravio onako kretenom. Ima dosta smešnih klipova, ovaj, ljudi mogu da proprate to. Ima, bravo, da izlazi. A tebra, koliko ima, gledaj, mene je sramota, ali ja se smijem da gledam sebe kao nekog lika onako sa strane i kažem... Znači, ono kad ti broje koliko si puta jednu reč rekao, znaš? Ja, znam, ona ono ima svašta stava. Jesmo raskinuli mi ono, jesmo raskinuli. Da. I šišam, da. To... Šišu, uva, spava i priča. Brate, pako. Pa kako si ti, Mirna, reagovala tada? Jesi bila spremna, na primjer, na negativno komentarisanje? Znaš da ulaziš sa Nenadom u vezu, on je već bio u realitiju, imao je tu veze, razveo se, oženio se, razveo se. Jesi bila spremna na pritisak? Bila sam spremna na sve zaista i nekako me to nije remetilo. Osim eto te posete roditelja, ali zaista njega je više sve to remetilo nego mene. Opet i on tu bio i nesiguran da li sam iskren, da li igram reality, nismo se poznavali. Ja sam bila da on odlepio za mnom, da mu se mnogo sviđam i znala sam da će mi izgurati. Imala sam neki osjećaj, koliko god se bilo katastrofalno u nekim momentima, ja sam znala da će mi izaći zajedno odatle, ruku pod ruku. Negde me to uvek održavalo i naspram svih tih očajnih situacija koje smo imali tamo i pritiska i svega, ja sam znala da će mi opstati, eto. A dobro, treba se boriti za ljubav, pogotovo kad osjetiš. Gledaj, kad osjetiš da je to to i znaš šta, kad ljudi vide da je to to, e to mene, to je ono što ne volim tamo, ne volim to. Nametanje tih lažnih priča, lažna pitanja, lažna potpitanja, lažne izolacije, lažne glupe svadbe, lažni glupi klipovi, skraćeni i sečeni, ovakvi i onakvi, lažni usporeni snimci, lažni pogledi, dvogledi, ne znam šta. Sve to svo nametanje, a znaš da je nešto čisto i da je iskreno, a nameće se nešto totalno drugačije, da bi bila gledanost drugačija, da bi se potpalila masa, da bi šer bio jak, a koga boli ovo za ono kako se ti kao čovek osjećaš, znaš, ono, ljudsko biće od krvi i mesa. Koga boli uvo, razumeš? E, to je ono što je malo neljudski, tako da, bez obzira na sva ta nametanja, sve te gluposti, znaš, ono, kad izađete zajedno, ruku pod ruku, živite zajedno, uživate zajedno i nakon toga i dalje neki portali gluposti i te svađaju se. Šta je bilo, ono, šta je najjače od svega? Šta je naša pobeda? Kad sve to što je iskreno, o čemu smo mi pričali, i na kraju dođemo do toga da smo bili u pravu, da to jeste tako. Da. Onda ne mogu ljudi da se pomire sa tim, da su ispali glupi. Pa nastave. Da su ispali, ovaj, da se vidi da su sve radili fake, ne bili se naša veza uništila, nas dvoje da se raziđemo, onda se nastavlja po portalima, po izlasku, aha, oni ostajno imaju konstantne svađe, dranje, klanje, oglasio se komšija, oglasio se bliski izvor, znaš i te gluposti. Mi ono blejmo, uživamo, gledamo filmove, zujimo, putujemo, ne znam šta. Eno ih kreve se kući, ovo ono, došlo mu je, što je bilo ono? Policija dolazila, tata. Otac, ja zovem Čaleta, rekao, Kizo, kad si ti bio sa nama, rekao, možda sam toliko zablesavio se, ne znaš. I dalje su se ljudi trudili da nekako izguraju tu njihovu priču i ovaj... I eto. Ali dobro, ti si već 20 godina ušao u biznis, brate, i već osjetiš da to nekako... Tako ide, to je neki pravac da će ljudi non stop da kliknu i da vide, znaš. Naprimjer, najnezgodnije je to kad uđeš u reality
I onda ti se krene da ti se dešava život zato što ti kroji neko sa nekim lažnim pitanjima, tačnije produkcija ti kroji život na koji gledaju tvoji kući. Jedino tvoji kući gledaju to srčano, onako da dožive to, da li je rasprava, da li je svađa, da to neko lažno pitanje prihvate kao istinu. Ali znaš šta je najgore? Što ljudi koji gledaju, čak i naši najbliži, kad poslušaju to neko pitanje, nešto, pa znaš, kao staviš prst na čelo, znaš, zašto bi se to pitanje tako postavilo? Da li je to stvarno tako, razumeš? A ti znaš koji si tu, koji provodiš vreme, znaš svako pitanje, koga je postavio, zašto ga je postavio, šta je poenta. I onda se nerviraš i onda ti ustaje pera Mika Žika Laza za stolom i ubeđuju te da je to tako. Kao sad, lupom, ti srušiš ovu flašu, padne, slomi se, ovo staklo se raspe skroz ovde po studiju i ti dođeš i stigne pitanje, Nenade, zašto si udario Dejana da je on slučajno srušio flašu i razbilo se? A ti znaš, nisi prišao toj flaši i oni te ubeđuju i tako te mesecima ubeđuju i prave te budalom. Pa kako da ne poludiš? Kako da ne polupaš pola onog imanja? Kako da... I onda na to imaš kretene, polu neki svet, kao onog malog, onog onaj mali Derpinju, onaj Uroš i takve budale, imaš milionu koja je na papiru, brate, Lesnabo... Na papiri šifra, vidi. Lesnabo, ali ozbiljno, sa šifrom, stvarno ono, tap, pečat, i ti puštaš takve osobe na sve to što si razlupan, da ti skaču po mozgu, da imaju pravo da te udare, da imaju pravo da te maltretiraju, a ti takav nemaš pravo ni da im uzvratiš, nemaš pravo ništa, ako uzvratiš, po džepu burazu. Znači, ti si dvorska luda koja svima donosi zaradu, a sebi donosiš samo pakao, skandale i sliku da ljudi misle da si totalna budala. Da, e, pazi, to je ono što boli. Pazi, koliko ste vas dvoje različite? Evo, na primjer, Miona, ti si flagma skroz. Tebe ono baš ništa ni ne zanima, ti to dok je... Ma zanima me, samo ja tako delujem nekako. On je impulsivan, ja sam više onako flagma, ali... Ja to više zadržim u sebi, nekako ne pokazujem, znaš. On sve pokaže, njemu je lakše. Jako teže sve zadržam u sebi, nekako. Ono... Meni je baš u glavi pakao. Šta izbacuje sat vremena? ja, dok ono, to ti je kao kad te stomak boli, pa neće, kad krene ide. Na silu. Jel te nervira? Jel te nervira šta kad uđe u njegovo crveno, kad krene da se svađa, kad ne može da stane, kad on, ono, zalaufa? Pa jako me je nervirao pre... Ali zaista u posljednje vreme nema takvu ponašanja. To je bilo prošle godine, gde mi je pred kraj već postao smešan. Znala sam da će on to da izbaci iz sebe i... Ali voljela si da ga čačneš? Da. Joj, ja nekad gledam, ja kažem, vrate, vidi, kućik Eva upali uvek i kaže, evo ga ša. I sad, ona te čačne i ti ideš, urlaš, vrtiš se u krug. A znaš koliko je voljela to? Ali što to žensko to u reality uvek radi? Ne, ja sam takva i napolje, evo pitaj ga da li je samo u reality. Da, samo gledaj, znaš što je... Drugačije napolje, drugačije unutra. Ali sad ću ti reći napolju tako i da te čača nešto, to meni je lagano. Ja to totalno iskoliram. A tamo, znam da to njeno, čačkanje, peckanje, bockanje u reality-u, a ja ne mogu... Znaš, znam da su kamere, znam da su ljudi, znam da će pera Mika Žika Laza da to prokomentariše na milion i jedan način, jer jedva čekaju da se uhvate za nešto danas, razumeš. I onda me to još više razludi, onda joj objasnim kako stvari stoje, nije htjela u mnogim situacijama da me sluša, nije znala kako sve funkcioniše i onda po ulazku... Jel vam krivo što ste se svađali? Jel tebi bude na prvi krivo? Meni je iskreno krivo zbog mnogih svađa i rasprava, ali... Kažem ti, okolnosti su takve da ti ljudi svašta napumpaju u mozak, da ti eksplodiraš, sitnica jedna te dovede do haosa. Pa meni je zaista bilo žao, ali kada negde vratim film, to je sve bilo onako iskreno, ništa ja tu nisam radila zarad tema realitija i ta bockanja i sve to, čak i nisam bila 100% sigurna u njega s druge strane. Opet, i u svojoj glavi sam razmišljala šta i kako. Totalno mi je nekako sve bilo čudno. Jeste krivo, ali to je tako bilo najiskrenije, bez foliranja, tako da nema što... Jebote, tu i vidiš i emociju, vidiš sve, jebote. Jeste, ali znaš šta je, na primjer, kao, za prvu sezonu je to meni okej. Ja sam ulazio iz sezonu u sezonu, ja non stop sam bio u ljubavi, ja reality ljubavnik. Prva sezona je kao okej, ali znaš, u drugu sezonu kad uđeš, jeste nekako napravili to svoje gnezdo i onda nekako, čim ispliva neka privatna informacija, oni se hvataju. Naprimjer, ja znam kad sam ja, sedim, čekam da se neko, jel neko zucno, idemo ja tefteri u memoriju, i ja to pecam. Znaš, i to dosta njih u realityu generalno i radi. I sad, na primjer, vas dvoje se posvađate, iznešeš nešto iz privatnog života, što se desilo u pauzi, to je najgora stvar.
Pa gledaj, to ti je najgore, jer to ti je onako najiskrenija, to ti je, ali to ti je ono iskreno kad izleti iz tebe. A tamo što kažeš, jedva čekaju da se uhvate za nešto. Nama se tražila dlaka u jajetu. Nama su izmišljali neke svađe pod jorganom, nebuloze, neke šta? Gluposti, baš ničega nije bilo. Zgadilo gde ono, dođe neko kaže, svađaju se svaku noć pod jorganom, ovo ono, znači totalne neke laži, nebuloze, tako da stvarno mislim... Hoćeš ti kažem istinu ispod tog jorgana, šta kako? Mi dođemo onako uveče, vidimo šta pripremaju, šta nam pakuju, lažne priče, ovo ono vidimo po pitanjima i to, i mi lepo se dogovaramo šta, kako ćemo da plovimo dalje, kako ćemo da se izborimo sa tim. To je cela priča. A njihova priča ti, pošto ne mogu da čuje, bubice su tu i tu, čuje se, slušaj, Buraz, pola stvari se tamo ne čuje, da ti kažem iskreno, pola stvari. Ono što se čuje, ne možeš ti, nisu bubice i mikrofoni u vazduhu kad ti šetaš i manjem. Pa ne čuje se, ne znam, nisu to da šiljači neki da ti, ono, možeš sve da čuješ. Znači, postoje varijante da ti možeš da prošapućeš, da kažeš šta god da ne čuju. Tako da, sve to što smo pričali, mi znamo šta smo pričali, oni su to predstavljali, pošto nemamo one epske svađe, one kao što smo imali, ono, ludilo. Da, da grmi. Da, ono sve. I njima je to sada, aha, svađate se ispod jorgana. Aha, smorena si Mijona zato što ti ne odgovara Nenad Nervada. Aha, Nenade, smoren si, ne odgovara ti Mijona. Aha, ne možete očima da se gledati. I to su ti govorili. Ma tebra, pa te zaljubila se ovog, pa te gledaš ti ovog, pa ti gledaš ti ovo, pa gledaš ovog. Buraz, znači ajde to. To su sitne stvari koje ono... A onda imaš malog tog Uroša kog izađe malo popriča, pa dođe pa po nama. Onda dođe Mijona, gde meni mentol mali ulazi u WC dok vršim nuždu. Kaže, izađi napolje, po džepu. Bas, kazne. Naravno. Da, tu sam ostala u šoku, jer ja tu ništa nisam... A i sad, ja nijednom nisam doživao da stigne kazna dok sam bio djeto. Nemo, kako dođeš to? Pa ne stigne. A to sam saznala kad sam izašla. A kad ste izašla? To nisam ni znala. Znam da dođe ono kad je diskvalifikacija. Pričali o tome, znaš. A za ovu godinu, evo, izašla i bukvalno sam rekla, Uroš, ajde izađi iz WC-a, samo dok on završi, jer on bio tad nominovan, nije sam se obraća nikome. Gde sam ja saznala da sam kažnjena, ne znam zbog čega. Zato što sam nekoga izvukla, muškarca, ja devojka, mušku osobu, izvukla za ruku, gde on rekao, imam ogrebotinu, ono. Ali, kretar, ali ne postoji nigde da sam ja udarila njega ili bilo koga, ne postoji snimak. Na osnovu čega, zbog čega sam ja kažnjena? Zato što sam nekog povukla za ruku i rekla, izađi iz WC-a. Ne, nije odgovarala, znaš šta, mi ona ne odgovara da je fina, dobra, normalna i da je u super odnosu sa svojim momkom, nego je mi ona trebala da mi je mater, razumeš sve vreme, mi ona je trebala da bude mi ona od prošle sezone. Okolnosti su bile takve prošle sezone, kaže ti, neko koji je još bio u toj priči i nametanja konstantno se baziralo na nama i sve to. Tako da... A promenio se reality. Pazi, ja se sećam, eto, u našoj, dok smo mi bili zajedno. Ti znaš od prilike ko je produkcijski igrač? Sve znam. I to je bilo dvoje, troje maks, nije bilo. Da. Sad koliko mi se čini, stvarno ne pratim reality, jednako malo ispratim nešto mi interesantno, sve je više. Ispada u principu od 50 učesnika 48 je povezano sa produkcijom. Sad ću da ti kažem, nisu oni, povezano je par osoba koje konstantno imaju šta treba da rade, kako šta. Ostale osobe su ti klasični dupelisci tim osobama i dupelisci produkciji. Ne bili oni imali neke pluseve za neke naredne sezone, ne bili oni postali te osobe koje će biti produkcijski igrači. I onda oni se vode time, na primjer, ti si taj produkcijski igrač, šta ti kažeš, Pera Mikaži Kalaza, neki Nebitnjakovići i ispizdine neke, razumeš, koji su došli tu, nit kučeta, nit mačeta, nemaju kućnu adresu, znaš, dođu u reality da bi prespavali negde, da ne bi plaćali račune, da bi klopali na prezime i da bi klopali za džabicu. Oni će sve i svašta da urade. Ako ti kažeš što je tako, evo, što je mene, na primjer, iznerviralo, dođe Mini i napravi meni, pošto sam joj rekao da volim pito od višanja, nešto smo pričali, ne mrzi, uzme na oči jedna devojka, pokaže kako da napravi mi pito sa, ne, sa višnjama, sa jabukama, bre, i višnjama. Da, naučila, napravi. Mi razdelimo, naravno, svima. Ja odušila, napravila mi od srca. Odjednom se pojavljuje Miljana, s kojim sam kao bio dobar u tom trenutku. Znaš, ti si čas dobar s njom, čas je ona psiho kao što je psiho. Pošto je kažu tamo šta treba da radi. Miljana, ne možeš da budeš dobra, oni su mirni. Jebi im mater, da, ovo ono. I kako se zove, ustaje odjednom za stolom neke nominacije. Šta je bilo navođenje neko?
nebitno šta pitanja gledalaca, da, šta da, neko nije navođen. Ono jedno mene navodi kao za tu pitu da je Miona je napravila pitu, ponudile gastosu i oni su se kikotali, smijeli. Oni su, prvo, Miljana nije ni bila tu da bi jela govna tako. Druga stvar, ja sam galetu dao, kao što sam i drugima, ali Miljana izašla ispred, njoj je rečeno šta treba da kaže, kako da trpa, da bi iznervirala nenadovoljno. Na što voditelj kod jednog kaže, da, gledaoci su isto vidjeli. Što su gledaoci vidjeli kad Miljana nije tu? Znaš, i te seljačke fore... Pa to su ti gledaoci iz kancelarije. Da, to su gledaoci ti, znaš, i te fore, to je mene konstantno nerviralo, a još mi je gore što me prave majmunom. Znam da oni pišu to, da postavljaju tako, da prave, razumeš, budalo od mene. E, to je ono što je mene nerviralo. Koliko sad, na primjer, u sezoni ima produkcijskih igrača? Pa, koji su onako, koji su povezani, eto? Pa imaš par komada. Imaš bukvalno dvoje, troje. I ostale, kažem ti, koji su... Koji ono slede. Ali tih dvoje, troje, znaš i ono, znaš zašto rade, kako rade, ali ovi ostali koji su prilepci, koji su štipaljkice, koji se kače na te ljude, ti ljudi, te osobe su one koje mene najviše izbaci iz takta, koje mi iznerviraju, jer su polusvet, jer su takvi idioti. I ono, jednostavno je postalo neizdrživo, sve je postalo nerealno, kako da nazovemo, ako je reality, unreal. Unreality, da. Kako da nazovemo? Pa bukvalno tako. Pa da, tako da ono je više smiješno. Znači, sve znaš u startu, ko će pobedi, zašto će, ko će na anketi, sve znam unapred da ti kažem, znam kako funkcioniš. Ako neću da ljubim dupe bilo kome i to, onda sam, ajmo na blacklistu, razumeš, i udri po njemu, razara je ovo ono, tako da... Veruj mi. Znaš šta najgore, što samo to uvijek trpite vas dvoje. Znaš, uvijek trpite kao par. Sada ako se ti okreneš, nećeš da slediš ili oni osete da hoćeš njima da zavučaš produkciju i ne radiš otprilike kako oni misle, onda će oni tebi preko nje da vrate, preko Mione. Pa to je uvijek tako. I to, ništa gore od toga nema. Ne oni samo, nego i ti, kažem ti, unutar to za stolom, ti igrači i sve to, sve preko Mione, ne bili se ja iznervirao ili preko Nenada ne bili se ona iznervirala. A znaš šta je najgore od svega? Šta mene najviše tu boli? Što sam ja neko ko je vojnik. Jesi, ti ustaješ prvi, brate, poštuješ sve. Poštujem sva pravila, za stolom sam, učestvujem maksimalno u programu, sve to, a izvučem najdeblji kraj, kako se to kaže, prođem najgore od svih, a svi ovi ostali prođu super. Zašto posle toliko poštovanja i svega, takve stvari da se rade meni? E, to je ono što je najgore, što je mene, što mi više postalo pakao i stidim se toga što sam uopšte ulazio u reality. Majke mi, sramota me sad. Sramota me jer nije mjesto kom pripadam. Nije mjesto kom pripadam. Jedan ti te pare i to što sam teo da uzmem, ko da sam ih uzao, pa ajde da znam zašto sam ulazio. Da. E, to je ono zbog čega sam se ja, zgadilo mi se sve, iskreno. Sve je jeste, postalo... težak je reality. Jesi ti ljubomorna, Miona? Jako. I ljubomoriš, stvarno? Jako. A ja sam vas mišljio da je ono flagma, kao šta je pogled, makav ga briga. Ne, ja sam jako... Ja ti kontra. Prečuti u sekundi. Ma i on je ljubomoran, ja sam ljubomoran. Šta, od 1 do 10, 100. Ali sad ću da ti kao, znaš šta je najgore? Što se kod nje ne primećuje, ona... To što je ša pokazao, jer ša, ja bi na dupe progovorio, kod mene nema, na tiču ono. Ona, ja kažem, ako ne, evo... mrvicu. Ne možeš to da mi dodeliš, izvinite. Ja mogu, ja to konstantno govorim. Ona na vazduh ljubomorna. To nisi vidio u životu, a meni je to do jaja. Ja znam da me voli, znam, brate, znam šta osjeća pre meni, pokazuje, ali u realitiju, vešto to, ona pročučari to. Što? I samo od, a ja izgovorim. Da, ti grmiš. Ja glasno kažem, ona je tiha u tome, ali je maks ljubomorna. A to je tako moralo reality da bude. I ti da si tako radio, bilo bi ti mnogo bolje prošlo. Kako ja da izdržim? Ne mogu ja da se suzdržim. To ti je ono, znaš, kao kad ti se piški, moraš da piškiš, ne možda trpiš. To je tvoj problem. Ta zna. Kako gledate na Anđelu? Kako mi je ona ove sezone? Kako ti mi je na Anđelu ove sezone? Ja... Ti kao žensko, onako dok posmatraš nju? Pa vidi, ja ne znam šta da ti kažem za nju. Evo, ne znam, najiskrenije ne znam šta bih ti rekla, zato što prvo sam imala negde onako, bila mi je ravna linija do ulaska. Nisam, niti mi smrdi, niti mi miriš. Rekao, ajde da upoznam. Onako, nisam imala ni predrasu do njoj, ni neku wow mišljenja. I rekao da je vidim u sezoni. Gde je ono, nikakav kontakt u komunikaciji. Ono nešto čisto ćao, ćao. Dok nisam ušli u neke svađe rasprave. Gde ona pokušavala sve svoje, znači, su bljuzgu sa sebe, sve da prebaci
na mene, kao ja sam se oprala, ja sam se izlečila, nego izvukla iz svega, ja sam sada drugačija, ja sam se promenila, ja sad tebe savjetujem. Meni je to tako smješno bilo jer je sve to ona. I ovo i ona i ona i ona. Gde smo naravno mi ušli tu neke svađe rasprave sa njom, gde navodno gledam naslove, Anđela objasnila šap, postavila ga na mesto. Znači, da, vidi, totalno... Naslovi gledaj napolju. To je ono, ja unutra izgrmim, izdominiram u trenutku, znaš, verbalna rasprava, kao kad si ti, brate, rendo, ljude tamo nije mogo ti presmrdi niko. I sad izađeš napolje, gledaš naslove, Pera poki do Dekija, Deki ponižen, sram te bilo Dejane, Dejan nije mogo niže da padne, znaš, ono kao... Tako da mišljam Anđeli da završim, nekako mi je devojka naštelovana onako, sve na note, onako tačno zna šta radi proračunata, znači tačno zna šta radi, kako radi, zbog čega. Ali misliš da je stupila sad sa Gastosom u vezu zbog toga da bi nekako sebe bolje oprala, ono? Sad dodaje da dobe na 90 stepeni okreći. Sve će ti Šaki reći. Sprema, brat. Ja mislim da da, jesu njoj simpatičan i to, ali sad nije to bilo prirodno spontano, nego forsiranje. Gastos nije odustaje od nje. Anđela tu vidi, to je pozitivno, kada je sa njim sve pozitivno oko nje, sve super komentarisanja, puno poklona, puno poklona. Gde se ona... Izlaženje na neke, ono, često napuštanje realitija, te ide ovde za ovo. Ko izlazi, Anđela? Pa ono, tako smo videli ono na internetu. Ja ne mogu da tvrdim, ja samo ono što sam video. Ali, hoćeš da dovršiš? Šta sam, ali ispala je čovek jer naše stvari koje su ostale tamo, stvarno za to svaka je čast, što je to bar sklonila, nisam videla taj klip, ali... Nije sklonila, nego su bili, oni su primetili to i otišli su u radionicu da sklone nekako, da stave sa strane, da ne stoji na sred onako bačeno. Da, i to moram da kažem za te stvari, to ću više puta da napomenem, sramota, sram bilo, produkciju sram ih bilo, za sve ono što sam im pružio ovih godina, za sve ono što sam bio lojalan i maksimalno posvećen svemu, da naše stvari i dalje stoje kod njih, ne znamo gde su, ne znamo šta je sa našim stvarima, preko 15.000 eura u našim stvarima, znači od gaća, čarapa, dukserica, trenerki, kozmetike, koferi sa šminkom, jakne, sve to, znači, veruj mi, nije laž, preko 15.000 eura u našim stvarima, da im dan danas nismo dobili, prave se ludi, niko se ne javlja. To sam posebno ostavio. To ćemo i pričati posle o tome. To ćemo baš da kažem, sramota, i kažem ti, kad se dotakla toga, jezivo mi je šta se dešava. Ajde, posle ću ti pričati detaljnije o tome, ali evo da se vratim. Ajde, da se vratim samo, evo, i na Anđelu i sve to. Sve ono što sam pričao u realitiju, kad su bile naše verbalne te rasprave i sve to, sve sam rekao onako kako jeste. Naštelovana, pranje klasično, vratila se tamo, bit će pobednica kako god, oni prave pobednicu od nje, lažna pitanja, lažna potpitanja, lažni gotivni oni epiteti, sve to, Gastos kao Gastos, zna da je to dobra igra za reality, sve to, ali opet mu se sviđa, ušao je priču s njom što mu se sviđa, sve kao što sam rekao, i opet samo kažem to svaka čast za te stvari, ali te svađe, rasprave sa nama, sve što nam je rekla, mislim da iskreno misli o nama, da nema lepo mišljenje o nama. Da, nema. Ja nemam ni lepo, nemam mišljenje o njoj. Onako pokvarana je, isto. Znaš kako ona, na primjer, vidi vas kao vaša u pari, sujetna je. Lažna, sujetna, da. I sujetna i pokvarana, isto tačno jedan klip sam videla gde smo imali isto neku lažnu frku od strane ukućana, nešto je izmišljeno, navodno, gde se ona smela, kao dok smo mi bili u onom rastrojstvu, spavali, razlačili se tamo po sobi, gde se ona smela, kao, joj, možda zamisliš kao... Podsmevala mi se da je, ne znam kog razloga, za neku lažnu priču, kao ona je sad reality učesnica, kao dominira, ona se sad smije, komentariše druge, a ne zna gde je šuplja. A gledaj ovo, znaš šta je lako? Tamo kada dođeš i kad te niko ne dira, kad dobiješ lepe epitete, kad te produkcija štiti, štedi, ti dobiješ krile, dobiješ šta neka muda i istrpuješ da si bogom dan. A znaš da je namešteno, znaš da te forsiraju lažno, znaš da je sve to lažno, i onda, i da nisi u pravu, kad se izbrcaš, sada da mi opsuješ sve živo i to, nemam pojma, tebe će da dižu u nebesa. Ja ne daj Bože da te opsujem, ja sam najgori. A šta misliš, na primjer, što favorizuje Anđelu? Pa, ne znam, valjda zbog svega onoga što je bilo u onoj sezoni, šta se izdešavalo. Ali to je bila ona, nemaš, znaš kao, kad bi si išli iz sezone u sezonu, ti bi trebao da nosiš krunu da lebdiš, a si ti svake sezone preživeo...
Pa gledaj, ja sam rekao, ja po svemu onome što sam dao i što sam pružio tom realitiju, pa počasno neko mesto bi trebao da dobijem, pa nemam pojma, trebali bi Bisto da mi stave kao onom Steve Jobsu. Veruj mi, šak je da stoji gore na onom balkonu, veruj mi. A meni je sve ono što sam dobro radio, sve ono što lepo komentarišem, kvalitetno, iskreno i onako u metu, meni se to pravi kao da sam debil, kreten, da nemam pravo da komentarišem. Drugi da kažu, podigneš je za komentar, dajem ti primjer nju, iz lupeta se neš bravo. Da. I svi ustaju i bravo. Aplauz, vodite te. Sve, znači, tako lažno postalo, tako, ono, veze više nema sa realnošću. Gledaj, narod je šizofren. Ja upravo njima to govorim, pojave se babete. Gdje mi daje emisija, uvijek imam neku dežurnu koji me, znaš, ono, da, mora da uleće mi, da. Sve kume jako. I, na primjer, pratim te neke ankete. Uh-huh. Ja na tim anketama vidim da stvarno Anđela u top 3. Uh-huh. Kada kao taj, kada glasaju neki ljudi sa interneta. I prosto, nevjerovatno mi je da narod koji prati reality amnestira sve što je neko uradio. To je meni... Ne, znaš, kao, sad ću da ti kažem. Svake sezone možeš da... Kao, sad ću biti negori sljedeći sezon. Neki, ali znaš zašto? Evo ti, zato što sama produkcija... Kreira priču. Produkcija, znači, voditelji, koji su članovi također produkcije, plus učesnici u realityu koji su deo produkcije, plus ovi što prate ove što su deo produkcije i pričaju... kako bi trebalo za reality da se priča i kad ti to namećeš, to ti je kao pesma glupa kad ti ide na radio. Koliko puta čujem neku pesmu, glupa pesma. Pustim radio, evo rekao sam za neku pesmu, nemam pojma što često ide u kolima, na radio, ja kažem, jebote koliko glupa pesma, ja je pevam. Znam sve reči te pesme. Bure, znam reči te pesme, pevuči mi. Kao da mi je najgotivnija ikada. Tako kako ja tebi namećem da je neko dobar, šta god da je radio, brzo se zaboravio ono loše, nametanje, forsiranje i uđe ljudima u glavu i oni stvarno pomisli da je neko dobar. To ti je reality. Od najgoreg nekog možeš da napraviš, ne pričam sada o njoj, pričam uopšteno, da me neko ne sveti da pričam o jednoj osobi. Najgoru osobu da imaš, najgore gološa, najgore smeće neko da dovedeš u reality. Ako se forsira ta priča da je dobar, da je sve to, epiteti, ankete, sve top, on automatski ljudi upijaju. To ti je, brate, mind games i to ti je jednostavno. Dođe ti Nenad koji je iskren, maksimalno sve iskreno govori, ovaj lud, ovaj budala poremećen, pravi mi smešne klipove. Da. Jebi, koliko ste nalazili na nepravdu u realitiju? I od učesnika, i od voditelja, i od... Pa ja mogu da kažem što se tiče učesnika, samo da je bilo velike nepravde i prošle godine i ove godine, ali mene to toliko ne tangira. Čekaj, ne možeš da kažeš da nije od voditelja. Lažne informacije, laži sve. Pa dođe voditelj pa ti kaže ovo ono nema veze s mozgom, brate, kad izađeš napolje. Te oglašavali se... Dobro, proveliča se ili se nešto umanji, proveliča nije sad da nema veze s vezom, to što sam čula. Ima Dobro. Negde, ali... Da, ali gledaj, što se tiče nekih situacija, znaš ono, klasično te slaže. Klasično ima pravo da ti baci rovce, znači... Pa da, imaju pravo, ti si svestan toga. Pa ja sam svestan toga, ali onda kad dođu kaže, ja lažem, ja ne lažem. Znači, nemoj mi pričaš kad znam da lažeš, buraz, ono, totalno. Tako da, nepravda je konstantna, pogotovo kad su ljudi dobri, kad su normalni, kad se postave fino, normalno, kad hoće pravu sliku o sebi da pokažu, onda ide nepravda, jer... tamo ne možeš da budeš ono što jesi. Milion puta kad meni neko kaže, zašto nisi takav kakav si napolju? Kako da budem buraz kad mi ne daju da budem takav? Znaš, nasmeješ se, baciš neku poru. Ništa nije smešno, ono smešno, pršli, hoćeš doma. Šta je smešno, ozbiljna tema? Ono, razmatramo da li je neka dućkala od 3 ujutru ili u 4. Da li je ova poljubila ovo ili nije? Wow, te... planetarno pitanje, znaš, da li će planeta da opstane, brate, tako. Da li njima se bila sa grujaska? Da, sedimo za stol mi kao ozbiljno, razmatramo. I ono, neku priča, nešto, ja mu baci foru. Šta je smešno, ništa nije smešno. Ne daj mi honorar. Poraz. Pa kako da budeš isti? Znači, sve mi je fejk. Šta se dešavalo to kada ste planirali Bekso? Ja sam, dok nije počeo snimanje, pripremili ste već, ono, imali ste realizaciju plana. Pa šta smo planirali? Pa gledaj, danima smo kružili, razmatrali gde bi mogli da prođemo, znamo 3-4 opcije gde može da se izađe, gde ljudi izlaze, naravno, pre svega toga, molbe za razgovor. Jesi tražila razgovor? Ne, to sam zaboravila, dodam, 20 dana unazad, ako može razgovor normalan način, ako može, prenećemo, ako može, prenećemo, naravno, ništa od toga.
gde smo smišljali šta ćemo, kako ćemo, skinuli naravno bubice, nedelju dana pre izlaska, ja mislim koliko me sećanje služi, pokušavali na sve moguće načine da izađemo, ako ne možemo razgovor da dobijemo. Nisu nam davali da izađemo. A šta je glavni razlog? Znaš, ono kao nije vas popustilo, konstantno je trajalo to da hoćete pobediti. Ne, bilo je samo gore, s tim što je dolazila Miljana, budila nas je, vukla jorgan, ona imamo 2-3 sata spavanja, ona dođe, ona vuče jorgan, pipka nas, krade iza kreveta. Šta vi imate ovdje iza kreveta? Meni, ajde pevaj njemu, za decu nešto. Znači, i to bukvalno, iz čista mira dođe tako. Iz čista mira, ali bukvalno iz čista mira. Do trenutka jednog sve bilo okej, okay, kad smo se mi umirili, kad smo vidjeli u kom pravcu da. Ide, da je sve ono nameštanje i sve to, da ćemo, da možemo razlupani psihofizički, da budemo totalno, tražili smo razgovor 20 dana unazad, nisu dali, i od trenutka kad smo se ono umirili, aj nećemo sad ni da komentarišemo ništa, mirno i poštujemo sastanke, sve to, sve na vreme ustajanje, poštujemo sastanke i to, ne bili se umirili, budemo dosadni, aj kući, ali to im nije odgovaralo, zašto smo mirni, Miljanin svaki izlazak napolje, Miljana dolazi i promjena raspoloženja, odjednom negativno komentarisanje, sve to, i ulazi nam u odabrane, počinje da nas budi 3 dana za redom, onda počinje da nas vređa, počinje da nas maltretira, da nam krade iza kreveta, da spominje da nikad neću biti otac, ne znam, te neke fore, tako ono njeno seljačenje. I mi ona ustaje iz kreveta i sklanja je od kreveta. Imaju snimak na ono, pričaju baš o tome što je Miljana nešto za očinstvo rekla, nemam pojma, gde mi ono stoji pored, niti je pipa, niti bilo šta, gde je Miljana udara u glavu, u glavu, imaju ljudi snimak, nek pogledaju na YouTube-u, gde niko nije spomenuo to, niko od produkcije ništa, niko nije izveo, pošto je naravno po zadatku bila tu da nas maltretira i to. Od tog trenutka mi skidamo bubice, ne učestvujemo u programu i to, i ne želimo više da budemo u realitiju. I dalje molimo na kapi da nam se da razgovor koji ne dobijamo uopšte, niko nas ne je ni 5%. I advokata smo zvali, da, advokat da se javi, mog brata, pošto vidim ne puštaju nas napolje, ni na koji način. Znači, ostali smo u realitiju ne svojom voljom, nego protiv svoje volje ostajemo tu, drže nas i onda biramo način kako ćemo da poštovanje. Ček, prvo znam. Da, naravno. Poštovanje, da ne ustajem, počela sam. Šta nije? Nisam. Poštovanje direktora. Dobro vam je studij. Dobar je. A, Anči? Pa ti si ovdje napravila studiju. Hvala. Koleginici da se zahvalim. Zahvalio sam se, ja Boga, ja sam rekao. Ano je moj srčani privezak. Yes. Znam tačno gde sam stao. Ovdje smo pohvalili javnost u studiju. Moje, dogovoreno. To je direktor ozbiljno. Dogovoreno. Znam gde sam stao, da nastavimo. Nastavimo. Da, gde, znači, protiv naše volje, mi ostajemo u realitiju, tražimo razgovor, tražimo advokata kog ne dobijamo uopšte. Ne dobijamo razgovor ni sa kim iz produkcije. Što se tiče toga, jezivo mi je, jer ja protiv svoje volje, oboje protiv naše volje, ostajemo u realitiju, ne učestvujemo u programu, razvlačimo se po krevetima i već gledamo šta ćemo da radimo ako nam ne daju da izađemo svojevoljno. Advokat se ne pojavlja, nema nikoga, ništa se ne dešava, nemamo pojma šta se dešava uopšte. Odlučujemo da napustimo reality i biramo mesta. Ja kao neko ko je više puta bežao, ali je svaki put vraćen, nijednom do sada nisam napustio ono da sam završio sa realitijem, ali ovog puta ja ne želim protiv svoje volje da ostajem u realitiju, gde ostajem protiv svoje volje, ne daju nam da izađemo. Četvorica iz obezbeđenja na kapi, četvorica kod rol vrata, ulazi reporterka, mi hoćemo da provjerimo, da vidimo da li je neko, da šmugnemo kroz ta vrata, tu stoje obezbeđenje, ona ide kroz rajske vrate, izlazi, znači, totalno ono, neka vas, ostanite tu, smrdite tu, nećemo fazom da vas pustimo, nemamo nikakvu informaciju, ništa, samo eto. Toliko su čuvali, sve izlaze? Sve izlaze, to ti kažem onako najiskrenije, uopšte nije priča, to je stvarno tako, gde mi oni kažem da jedina opcija, gde znam da možemo da pobegnemo, je taj famozni kavez gde su meni kavez, majmun, tobogan, znaš one babi, oni sa dva zuba u glavi, je tobogan, oni lažni profiliš. Bolje tobogan nego onako polomiš glavu da bi izašao. Da, i mi ona već ono... A stvarni, kako ste si išli sad tebi, si mi, to je visoko? Objasnit ću ti se. I sada, planiramo Bekstu i Šošenka i sada par puta ulazimo u taj rajski vrt gde ja pokazujem mi oni gde, šta, kako može. Gde imaš, i ima čak jedan klip kao planiraju Bekstu, gde mi ona onako
uzime kao penje se onako do pola, kao ujebote pomogao je. Sad je taj gornji deo na koji trebaš se popneš malo zeznut i to dalje, to je zeznuto. I ona meni, jao, kako ću polomit ću ruku, ja kažem, nema, mi moramo da izađemo. Ona kaže, sedmog moram kući da budem, a sedmog je nama mesečnica. Sedmog moramo, ja kažem, to je baš šesti na sedmi bilo. Šesti na sedmi, da. Dolazim u taj rajski vrt i mi ona onako sedi, ja kažem, ništa, ajmo u kuću da se vratimo, ne vredi. Ja sam bušio na nekim vratima neke rupe i onda sam teo, imao sam, da, neki plan, to ne može da uspe, to bi mogo za mjesec dana da izbušim i da baš je zeznut. I odjednom mi ona u onom bademantilu, onako, penje se, vidiš, popela se, odjednom nije planski bilo u tom trenutku. Ja kao gledam, ona se raduje, ujebate, znaš. A ja za njom, onda sam neke bodljikave žice gore onako isekao i onda imaš te neke grede po kojima moraš da ideš, malo je zeznuto, za žensko pogotovo, ali ja sam se oduševio, čak momak iz obezbeđenja koji je iza bio kao, znaš, niko nije očekivao da će mi ona uspjeti da preskoči. Tako da ovaj... Vas čekalo obezbeđenje sa strane? Da, obezbeđenje je bilo odmah dole. Sad idemo za njima i sada pitamo šta dalje. Znaš, mi hoćemo da idemo. Na Motorola javljaju, samo pusti ih. Tako da... Aha, da, i išli ste do kapije normalno? Do kapije normalno s obezbeđenjem. Ispratio nas je momak do kapije. Doviđenja. Otišli smo s tim što smo posle zvali za naše stvari koje nam sleduju. Uopšte, znači, nemamo nikakav odaziv, ništa, na svaki poziv nam se niko ne javlja, na svaku poruku nam se niko ne javlja. Znaš, ne zanima ih da nam vrate stvari u iznosu od 15.000 eura. Ako ne i više. Ako ne i više. Sve ono što smo računali, mi ona meni uvek kaže... Šta se hvataš za 15.000 eura kad ima više? Stvarno ima više. Imaš nakit, imaš dok parfeme. Dok se pripremiš, znam kako ide priprema za ulazak u novu sezonu. To život mi je tamo, veri mi, sve. Znači... Šminka, to ti najteže pada. Ma, ne, sve, od gaća, brate. To su bukvalno ono sve moguće stvari, znaš. Koje i kupaći i donji veš i gornji veš i pidžame. Dva kofera prepuna šminke, nakit, zlatni nakit, srebrni nakit, parfemi oni veliki, više parfema. Znači, tu nema čega nema. Ja sam cipale, baš... patike, jakne, da, dukserice, ali ja sam baš ono ponela sve stvari, sve. Jer ja sam osoba koja baš vodi računa o stvarima i čuva i nisam ono kao neke krpice, tralala i bacakam. Ja baš čuvam stvari, baš sam vezala za svaku svoju stvar, tako da ne znam šta bih rekla, bukvalno mi je sve što imam, sve mi je tamo i ne znam šta je sa tim stvarima. Ne znam šta, bolesno je to kad već neke stvari koje moram da pohvalim, ajde humanitarni rad, sve to, pa brate, ajde budite humani, vratite nam naše stvari. Prema ljudima koji ti prave share. Prema ljudima koji ti donose i gledanosti, ne znam šta, koji su godinama, pa u ime svih onih godina, ja sam bre od 17. godine tu, čoveče. Stvarno. Još vezano za muziku i sve to, pa reality, pa ovo ono, nemam gram poštovanja. Ok, ne poštujete me. Ok, otišli smo iz reality, a htjeli ste na nama pravite neku priču, nas dvoje, da se maklemo tamo, da ovo ono, provalili smo kako ide, u kom smeru, nećemo to. Još Miljana koja je udara na televiziji, a protiv toga ste. Dopuštate Miljani psihopati da udara nju na sred televizije i da, pritom da kažemo, Miljana će biti tužena i mene što udarila prošle sezone i Mijonu sada, te tužbe se podnose, tako da ovaj, kako se zove, što se naših stvari tiče, ne tražimo tuđe, ne tražimo ja nikakvu pravdu, ništa. Pratite nam svoje. Naše stvari koje su kupljene od naših para, znači što kaže i nakit i garderoba i šminka, kozmetika, sve živo. Preko 15.000 eura do ne znam koliko hiljada eura to košta sve. Znači ti meni da držiš i da se baca tamo po onom imanju, da koje kakvi klošari koji nemaju šta tamo do buku, koji da, kradu, namerno, redu, da, namerno ali da koji, znaš i sam kako to funkcioniše, kradu, razvlače te stvari, da ja treba da razmišljam o tome i da čekam da se možda smilujete nekada dobiju. Ja čuo sam neku priču preko neke osobe kao, pa on zna da se stvari daju na kraju realitija. Pa burazere sam ja u realitiju. Sam ja napustio projekat. Ok, ovo ono, kažeš tužbe, ovo ono. Radi šta god hoćeš, šta god vi imate u planu, radite. Daj mi moje bre stvari. A šta mi što ćete tužiti? Šta god, kako god. Pa brate, i ja imaš svoje, kontra, imaš za kontra, imam ja dosta toga što meni nije odgovaralo i što je jako, jako nerealno i neljudski i sve to. Tako da, brate, šta god, kako god, ono na što hoću da se baziram, vrati mi pre moje stvari. Znači, nisam vama kupio, nisam došao da poklonim te stvari, ako ste humani toliko i sve to, vratite nam našu garderobu.
Ja ne znam kako, znači, i kad kažeš i policija i ovi oni, znaš, hoće li iko da reaguje, brate, znaš? Ne znam kako policija ne reaguje, lično dokumenta nisu kod mene. Ili tebi lična karta nije vraćena? Da, da, policija kao tu ne reaguje. Koji je to dogovor, ugovor, kao sklopljen pre par dana, kao sklopili smo neki dogovor ovom, da, kakav to dogovor policija da, može da sklopi sa nekim? Daj mi, vrati mi ličnu kartu. Kritni policija ne radi svoj posao ništa, dođeš, neću ja nikog, ne znam šta, daj mi bre moje stvari, došao sam po moje stvari. Znači, niko se ne oglašava, niko nam ne vraća, znaš ga, kao pa kad se diskvalifikuješ, ne vraćaju ti stvari, gde, ko je to bre priča? Vraćane su stvari, vraćane. Mnogima vraćaju, Miljani vraćaju, Peri, Miki, Žiki, Lazi, vraćaju, čekaj bre. Miljana znači ima pravo da udara u glavu svakoga, da ostane u tom istom realitiju, da maltretira ljude koji su učesnici u realitiju i tražiš da mi ostanemo u realitiju. Protiv naše volje ostajemo u realitiju, ne puštate nas, bežimo iz realitija. Vidite tu, ispratite nas do kapije. Brate, vrati mi stvari. Znaš ko je najbolje prolazi uvek u realitiju? Ljudi koji su uvek čelnici produkcije i produkciju komplet, vređali, omalovažavali, igrali skroz protiv, koji su bili najbezobrazniji mogući, oni su uvek ispoštovani do zadnjeg centa za uslove, za stvari, za spa. To su neverovatni uslovi. I baš to uvek bude... toliko se date za reality, ajde ispoštovaću, znaš, ajde, bit ću fair zbog toga i toga. I na kraju, deki, i na kraju vas naguze. Deki, sve ispoštuješ, maksimalno. I ona, ja, znači, maksimalno. Brate, kažem ti kao vojnik sam. Nikad ništa protiv, sve okej, okay, toliko sam godina tamo, toliko nepoštovanja prema meni. Okej, okay, ne moraš da me poštuješ, vrati mi moje stvari. Ja neću da se smirim kad neko kaže, a, neki koji su se diskvalifikovali, a šta, ovo, ono, poneli dve, tri krpice. Mi smo znali da ćemo ostati dugo tamo. Kao i prošle godine, da smo neko ko treba tom realitiju, ispostavilo se da ne trebamo. Trebamo, ali kao dva idiota koji će lažno da se makljaju i ne znam šta je da raskidamo, mirimo se, ona da me vara, ja da je varam. Čekaj, nismo u tom fazonu, volimo se. E, živimo zajedno, posle svega što smo prošli, mi živimo zajedno. Šta se dešavalo kad ste pobegli? Vas neko od njih otpratio negdje, jesu vas odvezli ili ste išli na pumpu? Na pumpu. Na pumpu. Ta pumpa. La pumpa dur. Gledaj, pumpa, ovaj, kako se zove, dobri ljudi što rade tamo su nam dali telefon, zvao sam Burazora, došao je pod nas. Ma to mi nije bilo ni bitno, meni je bilo bitno da sam uspala se popnem, da sam samo sam uvodila, da sam izašla, vidi, ništa me drugo nije zanimalo. Rekao sam, poljubit ću Prag od stana, čim dođem, evo imam i sliku u telefonu, prva slika kako ležem i ljubim Prag od stana, rekao sam. Kako ste proslavili tada mesečnicu? E, gledaj, pokloni, znači svi pokloni, oni koji nam nisu stigli, pošto nama ne ubacaju. E, da, to moram i da kažem, za prošlu sezonu, kad su nam slali poklone, naši pokloni, neki su završavali kod nekih učesnika koji su bili teme u realitiju. I to smo pitali, čak da, čak i Snajka što je slala, isto neke poklone za nju, narod što je slao. Mi nismo dobili nekom pola drugom. Tog. Da, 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 da. Da, da. Majko. I sve Snajka ima uslikano što je slala. Svi ljudi što su nam slali, ova žena iz Amerike, čovjek koji je dolazio iz Sarajeva, znači svaka mu čast dođe, donese se. Znaš koliko smo poklona imali? To je poklon iz Amerike, ne znam nigde, to ne postoji. To su ti bre, oni baloni, to sve. Ne, mini, ono sve. A, to sve, da, pola ne, toga nema. Ne, da, pola ne. Toga, sve što su poslali ovaj, i što su doneli na kapiju, što su doneli u produkciju, na kraju moj Burazer, Snajka, kad su vidjeli da nama to ne unose, ne unose uopšte, zvali su i rekli su, hoćete li vi, jel planirate vi njima da ubacite te poklone ili ne? Onda u jednom, da, ubacit ćemo. Onda u jednom trenutku su rekli, e, ne. I onda su došli po to, kako su zatekli, evo reci ti da ne pričam šta? Ja sad. Kako su zatekli poklone Pela i Ceca kad su im vratili? Pola tih poklona. Pola poklona fali, to što je Pele pričao za otvorenu... Pa, fali, ja sam rekla da to žena iz Amerike što je poslala, to uopšte nismo ni videli. Znači, stiglo nam je nešto, deo nekih sve stvari je vraćen, šta je. Znači, deo pola nismo toga ni nema. Videli. Te čokolade, te ovo, te ono, to sve pomakljaju, ovi što šljakaju tamo, ja ne znam ko da, to... Da, da, zato im ispadaju zubi. Pa, bukvalno, u šećera, bukvalno. Gledaj, ali... Znaš, najgore od svega, ja ti kažem, takva nepravda, takvo, znači, i onda neko kaže, da, kad mi napišu, kad smo pobegli, oni su vas hranili, vi tako, kome bre hranio, hranim sam sebe, brate. Ti si tamo otišao da radiš, to je bio prva stvar, ja sam došao da radim tamo, druga stvar, ako se neko dao za 10 narednih realitija, ono što sam ja dao za reality, niko nije dao. Tvoj tata je stalno dolazi ispred televizije tamo i izlazili su snimci. Mm-hmm. Kako, kad si njih vidio, kako, oni su to teško podnali, sve što vam se dešavalo generalno tamo? Pa gledaj, moji su ti onako jako realni ljudi. Moja keva malo drugačiji pogled na reality ima, dok ja nisam sve objasnio, ispričao kako šta. Onda je pravim očima počela da gleda ćale, odmah zna... stari gradski lik automatski zna šta se dešava, kako se dešava i pritom kad su vidjeli naš odnos,
moji roditelji, kad su videli kako nas dvoje funkcionišemo, kako živimo, kako se ona obhodi prema meni, ja prema njoj, mi, kako funkcionišemo lepo, zdravo i normalno, automatski mi je bilo jasno sad kad smo ušli, kad su videli šta se dešava, kako šta, pa ovo ono, znali da. Su. Oni sad imaju realnu sliku da vide kako stoje stvari da, kako se namešta svašta nešto. On je išao ispred televizije tada i tražio je da pusti, zvao i bio i policiju, bile te priče. Da, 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 taj pa to je bilo da nas puste, to međutim... To je bilo prošle godine, ne, ove se zove. Pa kad je Burazer došao isto peđe i to. Da, to je bilo sve, ali nismo izašli. Kažem ti ono, protiv naše volje smo bili. Ali, brate, ja, znači, nisam u fazonu ono, sad da se razlačim, da se, ne znam, svađam, napušavam. Mogu. Nisam neki Indijanac Žika koji je ušao prvi put u reality sve to. Baš iz tog razloga što sam dao sebe 100% i davao sebe, samo što nisam i bubrege ostavio i ne znam šta sve tamo. Čekaj bre, da ti držeš moje stvari, da gomila, kažem ti, nekih beskućnika koji su tamo i budaletina, da mi razgrabe to i da te boli uvo. Pa jesi human? Jesi human? Se bavite humanitarnim radom. Respekt, poštujem, skidam kapu. Pa šta je human u ovome? Vrati nam naše stvari preko 15.000 eura, brate, u našim stvarima. Hoćeš da tužiš, hoćeš ovo, radite šta god hoćete. Ljudi, bre, vratite mi stvari. Hoćete da čak se onom dečku što je prvi put ušao u reality i izašao, diskvalifikovan nakon mjesec dana, sam je izašao, vraćene su mu stvari odmah. I lično dokumenta, baš to nije. Čudno mi je da, na primjer, za to znam. Ili, na primjer, dešava se, na primjer, onaj što je udario Ivana Marinkovića. E, bravo! E, da. Diskvalifikovan, sve kao ok i još ga vrate. Narod, vi ste glasali da se čekaj, vrate. Pa to ti isto ko što je prošle godine narod glasao za svadbu nje i bivšeg momka, narod. Nemo me zajebaš, kad sam izašao od 100% ljudi, 100% ljudi, gde, ko je glasao, o čemu pričaš, ko je glasao, šta priča? Ta nametanje, sve te gluposti i to, ali ajde, prošlo je, bilo je. Znaš, brate, da. Zatvorio sam oči, ne vidim šta radite, ne zanima me, ušli smo, normalno, pustite nas da budemo kakvi jesmo. Ma sve, ajde što smo prošli, ajde, nije odgovaralo ništa, ajde, napustili smo, niste nam dali ni da izađemo, izašli smo. Prati mi stvari, bre. Ja jeste da se ponavljam kao pokvarena ploča i da ali imaš da, pravo na to. Deki, znaš šta, možda sam dosadan kad pričam ovo, a brate, bolestno mi je, bre. Odakle ti pravo da ti uzimaš nešto što je moje, bre. To ti je kao, ti dođeš kod mene kući i ostaviš torbu, nemam pojma, s treninga, nemam pojma, i ostaviš novčanik i ne znam šta, i tražiš me ti vratim, kažem ti, ne javljam se, boli me dupe. Da, u policiji, kako su nam rekli u jednom trenutku, ono, najjači su, majke mi, ono. A, pa da, u policiji, kada smo otišli da vidimo da li može da se reši to za stvari, pa mi smo sklopili dogovor. Sklopili su dogovor? U ponedjeljak smo se, pričali smo sa nekim i sklopili smo dogovor da kao, mi ne možemo tu ništa, jedino vi nešto privatno da podnesete kao ovako neku tužbu, nešto. Znam, misli kao to ti zaboraviš kod mene stvari to i kažeš me vratim, ja ti kažem neću tužim. Kod mene je bila Ivana Keneški, ona je gostovala i ona isto imala problem sa stvarima, isto je išla kad išla da se žali, možeš samo kao privatna tužba. Mislim da je to više priča kao da bi se ti odustao od tih stvari. Vidi, mene ne zanima ona. Ma neću odustati za 100 života. Ona me ne zanima, njena priča, njena situacija, kako se ona... Ne, kažem za stvari. Aha. Isto kad je išlo da se žali, da se dobiju stvari nazad, isto je bilo to kao možeš samo po privatnoj tužbi da tužiš, pa ako. I nikom ništa. A dobro, ona se ponašala, ona imala ponašanje neko svoje. Mi smo zaista sve poštovali, imali smo bili maksimalno korektni, ništa lomili, ništa ove godine. Znači, maksimalno korektni, samo hoćemo naše stvari, to je sve istina. Da, znači, znaš ono, kad maksimalno si korektan, ako sam korektan, pa ispoštujem, šta, nisam ti doneo makljanje i ne znam šta na televiziju, da se makljamo lažno i ne znam šta, nisam raskinuo s mojom devojkom, ko što su svi pričali, da me ne boli, da neće biti sa mnom, da je zbog pesme, pa snimila se pesma, pa ne znam šta, pa ovo ono, pa sa mnom i dalje. Šta je sledeće? Šta je sledeće? Koji ubacili Stanislava isto da bi vas rasturili. To se uvek radi kao... To je tada bilo, da. Da, ali uvek, znaš, ono, nastavlja. I svake sezone kad uđeš nešto će novo probati da izmisle. To samo je da vas tako udaje. I prave od nekih ljudi, prave ko da su bitni, ko da su Bogom dani, a ja koji sam tu 100 godina od mene pravili prošle godine ludaka, šta god uradim, kad kažem nešto što je normalno da momak skrene pažnju, da već si bolesnik, psihopata, ovo ono. Ajde, sve sam to istrpao, zatvorio sam oči, zažmurio sam. Šta je ove godine? Šta smo bre radili loše da prođemo ovako? A gledam sada u realitiju, niko ni da spomene Mijonu i Šaj i da stane uz nas i tada kad je Miljana nas makljala, niko nije stao.
na našu stranu, rekao nemoj to da radiš, svako je gledao svoje dupe. Jedino juče što vidim Ena ovaj, kako se zove, baš je to napomenula kako smo loše prošli. Na nominacijama, čak je u pubu rekla njoj svaka čast, jedina osoba. Pritom mi smo tu devojku tamo upoznali, korektan odnos skroz, a kažem ti, mnogi s kojima sam super, ono. Da, tamo glava ćute. E to mene nervira, buraz. Pa ko da će ti doneti to, ne znam šta u životu? Pa smo dobri ili nismo? Da se neko setio da nam spakuje te stvari, da nam... Da se stavi kod kapije. Ma nešto, brate. Da. Mislim, mi smo spakovali sami, ali nešto, da neko... Nešto, ma kakvi, nikog ništa buraz ne zanima. A s kim ste bili najbolji u realityu? Ja sam i ono. Pa da. Dobro, ne ti ne dala nisi... Ne, jeste se družili ovako sa nekim kao... Da ste imali nekog ko vam je dobro, na koga ste mogli da se oslonite? Ni na koga ne možeš se osloniti. Stvarno. Ma ne možeš. Buraz, gledaj ovo. Koliko god ti da poznaš ljude i sve to od spolja, svako ima svoju neku politiku i svako gleda svoje dupe. Ja sam to provalio. To je tako i u životu. U životu shvatiš u jednom trenutku kad upadneš u bilo kakvu vrstu problema, nikog nema. Tu si samo tvoj najbliži osoba sa kojom si, koja je tu s tobom, koja ti je potpara u svakom trenutku. U realityu pogotovo, kad kažu, znaš one seljačke fore u realityu kad imaju ne bili razdvojili parove, onda udara na to, aha, ne daš joj ni sa kim da se druži, aha, ne daš mu ni sa kim da se druži, kakva je to veza, to je bolest. Ne, u realityu, baš kad si sa nekim kog voliš i ko te voli, treba se držiš jedno uz drugo i da veruješ samo toj osobi. Imali smo mi osobe s kojima smo okej, pročučurimo i sve to, ali nikom nisam verovao, niti ikome više verujem. Pogotovo posle ovakvih situacija, sve to gledam i prošle godine, koliko njih je pričalo zarad realitija, niko nije bio za nas, uz nas, nego su uradili ono što treba vezano za realiti. Tako da, ne verujem nikomu u takvim projektima, pogotovo samo verujem Mioni i ona mi je bila ono sve, centar sveta. Centar sveta, a tebi da. Miona? Odgovorila sam takođe, samo Nenad, zaista. Imam ja tu neke drage osobe, sve to stoji, ali ja tu u ovoj situaciji koja je bila teška, niko se nije našao, tako da ma svi niko, idu čoveče, out. Veruj mi, niko, ni jedna osoba da kaže, e, sramota, šta je ovo, ljudi, šta ćemo sa stvarima njihovim, ustani nešto da, reci. Neko, da, uvek se desi, kad god neko diskvalifikovan, par ljudi trči da zgrabi šampone, kozmetiku, upada u garderober, ono na glavu, u bazen, ali uvek se nađe dve, tri osobe da, ajde, ostavi to, ne diraj, pa neko popakuje ili ubaci ili zaštiti ili nešto. Znači, izgleda se i reality skroz promenio. Mislim, ja pratim sada kada izlaze učesnici ili kada je neko diskvalifikovan, izlaze i ja kažem kao da sam bio u Disneylandu. Stvarno, neka moja sezona nije imala takve neke situacije. Ne ovo što se tiče vas. Sezone su ranije bile, evo ti, stvarno i prave priče, i životne priče, i teške priče, i prave rasprave, i prave svađe, teške situacije. Sve, sad je sve, prvo je sve već viđeno. Sve što se desi, čušće šta sam ja u četvorci doživio, bre, razapet. Ja sam čovječe razapet. A ti si bre u četvorci potpisao i ugovor za 50.000 evra. Čak i to, kad sam bio, gledaj, i na to da se osvrnemo, kad sam potpisao to, sam ja bio pri čistoj svesti i zdravoj pameti, unutar reality. Još sam potpisao unutar reality-a, mogu sam bubreg da ti napišem, da potpišem, ja bih potpisao. Ja nisam znao šta radim, čoveče. Tada nisam znao šta radim, isto. To potpisivanje tih para i to. Ja sad kad se vratim, jebo, da li si normalan? Ja su ti stvarno skinuli 50.000? Naravno da. Te sezone ništa nisam uzeo. Pa daj bre, znaš kad mi neko kaže, pa iz sezone u sezonu, kao, ulaziš, te kuće te... Čekaj bre, ja da nisam ulazio u reality, napolju bi uzeo od muzike, bre, ja bi nastavio da se bavim muzikom, ja sam sjebo. Nisam sjebo, samo sam malo, ono... batalio da, po strani, stavio ovaj, muziku i sve to, da sam nastavio muzikom da se bavim. Razeru, bre. Znaš, gde bi bio, koliko bi zaradio? Budala. Nego sve odlaziš, ideš da se čupaš, nešto, šta sam uradio? Napravio budalo od sebe. Napravi li budalo od mene? Kažem ti tad, to potpisivanje tih 50.000. Nisam bio pri čistoj svesti, pri zdravoj pameti. I opet sam ovo. I opet sam da, i uđeš, ispoštuješ. I uđem i ispoštujem i sve to i opet sam žmurio na milion i jednu situaciju. Hoću bre stvari naše. Nije mi to niko od nje kupio, niti tražim da mi daju ne znam šta, ni da me veličaju. Ne trebate mi, ne trebam vam. Ćao, zdravo, doviđenja, doviđenja. Ruka ruci. Javite se, vratite stvari. Okej, neko misli ja ću odigram ruke. Nikad, po razaru, pa ne znam šta da se desi. Ako ste humani i sve to, vratite nam naše stvari, ono što nam sleda. Ako ne, okej. Vi vaše, mi naše. Pa ćemo, ono... Hoćeš probati da tužiš? Hoćeš ići po privatnom postupku? Brate, ako naravno da hoću po svakom mogućem postupku, hoću moje stvari, bre, nazad. Naše stvari. Kad kažem moje, da me neko ne sati pogrešno, naše stvari.
Naravno, ako ćemo se bavimo takvim stvarima, ako ćemo, kako god hoćete, ili možemo ljudski, dođemo do kapije, naše stvari spakujemo, odem, doviđenja, prijatelj. Znači sad žao što nisi poslušao Mijunu kada je rekla nemoj u reality? Pa ne, ne da mi je žao, nego, brate, ono... Možeš da mu prebacuješ sad stalno, jerka sam ti. Ali ne prebacuje mi, znaš... Prebacivala sam unutra. Tamo, unutra, da, to sam teba pričao da kažem. Unutra jeste, ti si me uvod, ti me izvadi. Ja kažem, i onda sam našao način kako da izađemo, okej. Okay. Ali sam joj rekao isto da će da nas drndaju za te stvari, znao sam. Ali opet, nisam mogao ni da očekujem, kažete od njih kad sam rekao skini bubice, da skinemo bubice, da nećemo, brate, da učestvujemo i da moraju da nam daju razgovor, da nas pustuju kad smo ono protiv naše volje bili unutra, to mi je bio šok. Ja sam rekao, brate, niko ne može protiv moje volje da me drži tamo. Ako sam ti potpisao ugovor, ako sam potpisao ugovor da učestvujem u reality programu, ja sam potpisao da učestvujem u reality programu, nisam potpisao ugovor da imaš pravo na mene. Da manipulišeš druže na maks. I nisam, da imaš pravo na mene da me ne pustiš da izađem kad god. Daj mi potpišem i izađem. A pritom nisam ti dao da kad unesem moje stvari u kojima moram da hodam i šetam u realityu, da ne budem go i boss, da mi ne landara, razumeš, da ne budem go na sastancima, morao sam da ponesem privatne stvari. Znači, privatne stvari. Nije vaše, moje i njeno. No, nije njihova uniforma. Naše. Ok, da imam uniformu kao u školama, kad imaš uniforme, dobiješ, zadužiš pa vratiš. Kao ono ti to vreme, pionirska kapa i marama, zadužiš, vratiš, buraz. Pa nisam zadužio kapu i maramu i nije Titovo vreme i nisam pionir. Nego sam ljudsko biće od krvi mesa, ovo je žensko, bre, ovo je devojka. Jeste, za žensko je najgore, muškarac još uvijek devojka, i snađe. Devojka, jer ajde, ja obučem neke krpe, ovo ono, žensko, bre. Kako ti izdržavaš sve to? Jedva, bre. Nikako. Ja sve molim Boga svaki dan, veruj mi da će se nešto desiti, da će me nazvati za te stvari. Samo mi je to u glavi, jer ja znam da to mora da se reši na koji god način, jer ne mogu bukvalno, to je sve što imam, što sam godinama kupovala ono samo i sebi, bukvalno da to kao ostane tamo negde, ne znam kod koga, ne znam šta. Mislim... Se plašiš, na primjer, kada bude, ako bude poziv, vraćaju se stvari, šta ćete zateći? Jel imate ono kao, znaš... Ma ja razmišljam, no, sopće vidim neki klip, gledaj, ja proveravam da li se vide negde džakovi, da li postoje, da li ne postoje. Ja isto, verujem, kako je kažem, znači, ono se zvore, nemoj mi pričaš, molim. Konstantno, legnem u krevet, razmišljam o stvarima. Ustanem, prva misla stvari. Gledam na TV u nešto, prođe mi kroz glavu, šta sad kao gledam film, jebote stvari, nemam ništa, šta ću da radim. I konstantno mi se to onako provlači kroz glavu, veruj mi, ne znam šta bi ti rekao. I da ti trošiš, uzmeš sada i bacaš pare, da bacamo pare na nove stvari i sve to. Čekaj bre, vrate bre. Razumeš, sramota. Jeste, mene, sramota, to ti ono... I onda mi pričaš ljudske, baviš se nekim humanitarnim radom, nešto radiš. Šta je ljudski? Je li ovo ljudski? Ne, kada izbaciš nekog na ulicu golog i bosa. Izbaciš ga golog i bosa. Bukvalno, imamo ono bukvalno. Svega par stvari. Ono, ne bih da nabram, neću, ali... Znaš, vrate, jezivo. Jezivo, zašto? Što neću? Da idem po tvom sistemu, da me držaš, da nas, ono, da nam mozak razludi, da izađemo, da završim bre u ludnici ili da dobijem neku boleštinu. Ja sam mislio posle prošle sezone, ne daj Bože da će mene jednog dana ono stići samo sve ono što mi se dešavalo. I onaj stres, bes i sva ona nervoza. Nije prouzrokovana mojim ponašanjem i time što sam ja želeo tako, što sam ja neki ludak koji tako ide i vrišti u ulicu. Što ne vrištim napolju? Što ne urlam napolju? Što se ne derem na ljude napolju? Što ne lomim napolju? Pa da nisi ni ovde ušao, brate, ono nogom da. Urlo, da. Što nisam takav? Niko to ne izaziva, ne napinje mi ono mozak, kao da mi je mozak u stegi, bre, neko. Tako da ono, brate, i ovaj put bi ovako, vrati mi stvari. Da. Znaš šta, generalno produkcija se promenila. I u smislu šta dozvoljavaju, kako vraćaju učesnicima, da li ih poštuju, ne poštuju. Uglavnom sve gledaju, počeli su gledaju sve učesnike kao neki predmet koji će da iscede, da li će taj neko da pukne psihički, da li će da ga diskvalifikuju, osakate ga finansijski, nije im bitno. Bitan mi je share, da ona plava skoči na 30 i to je to. I dosta njih izlazi iz realitija, nezadovoljni su. Ili neko ko je završio sezonu neće više, osim ako nije neko ko što kažete, nema gde, nema šta njemu reality, daj mu 10 dinara, ja sam s 10 dinara vidi kralj. Banja. Svašta će da radi samo da prezime, što kažem. 10. Mali budžet to. Budžet ti lud, brat, ima klopica malo šanira vode. U, Duksić vidi, u patikica od ovo. Daj cigara. Džačić, kad izađem, napunim 2-3 džaka za Polinski, daj bi imam šta da nosim. Jeste. Veruj mi da su stvarno takve likove. Da. Kradu sveže. Znači, to je postalo, gledaj bre, ranije to nije bilo tako. Nije. Koliko realitija imam iza sebe, čovječe,
Nekad mi je bilo drago da budem na takvom mestu kao naš ozbiljan projekat, ozbiljne stvari. Što ti kažeš, ok, ja razumijem šer, ja razumijem da trebaš da zaradiš. I kao ja. Da opravdaš honorare. I ja to razumem. Ali razumiti malo... mene da ja trebam da zaradim. Razumiti mene da sam ja čovek. Razumiti mene da ja moram da hodam u nečemu. Ne mogu god da ti idem. Razumiti mene. Ako ja imam razumevanja za tebe, a ne može to, iscedim te i marš. Čekaj, sve meni. Pa ne može buraz. Ne možemo tako da funkcionišemo. Znači, kad meni ljudi kažu, znaš, što se nerviraš i sve to, znaš kako funkcioniše. Brate, ćutao sam dosta. Mogu da ćutim na mnogo toga i dalje? Mogu. A i ne moram. Ja tražim samo ono što je naše. Negde privodimo emisiju u kraju. I imam jedno pitanje još što se tiče realitija i da zatvorimo tu temu, da vas pitam ovako šta radite i šta ćete. Kako ćete? Je li istina ovo što izlaze sada i pričaju da u realitiju daju tablete, da daju... Je li to istina što pričaju sada ljudi koji izlaze? Ili je to samo fora da bi diskvalifikovani likovi mogli da nastave funkciju napolju? Gledaj, ja ću da ti kažem najiskrenije s moje tačke gleda. Ja to nisam primetio. Nikad niti sam viđao da znam za ljude što imaju ono redovne njihove terapije. Ljudi koji moraju da imaju njihovu terapiju za šta god. To valjda na početku kad ulaziš napišeš šta za F-ove kao. Pa ne znam šta im treba za šifre. Miljana, znam i takve. Miljana, Mali, Uroš i takvi. Moraju imaju neku šifru. Ali to je stvar, to stvarno... Znaš, neću da budem grešan i da budem neko ko će da laže, maže i da petlja. Sve što sam ti pričao ovde, žive istina i onako kako jeste. A sada da te lažem, da se to dešao, stvarno ne mogu da te lažem. Da, to su laži na istinu, mi to nikada videli nismo. Istina, to je jedino koji što piju terapiju, pa piju alkohol preko toga, pa poludeć, to je njihov stvar, njihov pravac. Sažno ću tacirno. Pa dođe na žurku i da, to je već, to su ti ludaci, ali ne, i meni kad je bilo, ja kažem, ja stvarno ne mogu da kažem da to kod mene bilo, ja kažem, ja sam bio u Disneylandu, ovo šta se vama dešava, to nije bilo ni slično. Bilo je produkcija da se uplite, da vidiš ko sarađuje, ko izlazi. Ja ti kažem, lažno pitanje, lažno pod pitanje, nametanja tema, drkanje ono preko Miljane, preko ovog onog, sad puštaju da ovaj udari ovog, ovaj, ta sranja da... Jel se pretpostavlja ko će pobediti od strane produkcije? Jel osjetiš sad u realitiju koga produkcija favorizuje? Kao što sam i prošle sezone automatski znao ono ko će, tako i ove sezone. Evo ti imaš Anđela Gastus, Anđela... Po svemu sudeći, vidiš da je to cveće, drveće, leptirići, sve top, sve super. Svi su sranjao na super, to ti je tako. Nemam, kažem ti ništa, da me ne sad ti pogrešo, neko, ovo ti pričam iskreno. Ne kao da meni ne pišu neki fanovi, to zabole me kurac. Ko će mi piše fanovi, antifanovi, tri babe, četiri žabe i lažni profili, ono, bela slika, razumeš, unutra ili baba sa natapirano. Da, user 625. Da, user 625, žika, ono, nula slika, pet pratilaca i to. Znaš i sam, zabole me dupe. Nemam ništa protiv devojke, ne zanima me. Apsolutno me ne zanima ta osoba u životu. Ali ovo, bre, smejurija. Ovo je smejurija. Daj, napravite da bude reality, pravi reality kao nekad ovo je. Da, trebalo bi. Mio, šta radite sada? Šta ti, kako Mio provodiš dane? Provodim dane, pa planiramo gde ćemo, šta ćemo za novu godinu. Ali zaista, konstantno su mi te stvari, ti problemi u glavi. Ne mogu neko se opustim da funkcionišem normalno, da idem negde, da planiram nešto, jer mi je to opterećenje u glavi, dok to ne rešim. Ne znam što. Evo, a nemojte da dozvolite da i dalje imaju uticaj na vas, a sad ste sami kreatori vašeg dana. Znaš, okej, da ti to negde stoji, ali nemoj da utiče. Lepo si rekao, to što ti kažeš, to ja i mi oni kažem. I oni dalje... Ja kažem, ponašajmo se kao da je sve okej. Ne, naravno da pizdim i da hoću moje. Ja ću moje isterati kad tad i to mora da mi se vrati. Pa nema te sile koje može meni da otme, a da niku. Pa kako je, brate, kakva je ta policija? Kako je to, kako se zove javni tužilac? Kako je to, naš, pravosuđe, kako se to kaže, kako... Pa mora to, sudstvo, mora to, brate, da funkcioniše. Znači, takva funkcioniše sve kako treba. Daj, ljudi, pozabavite se tim da dobijemo nazad. Tako da ne sumnjam ni u šta, tako da mora to da se reši. I rekao sam joj, to stoji u glavi, ali ajde mi da provodimo dane. Gledamo pesme, biramo sve to, idemo, zujimo, problemimo, klopamo, prošetamo, šta god. Je li planirate pesmu, neku duet neki ili? Ne, duet, solo, njena pesma, solo, moja prvo njena solo, to je ono, sad baš... Možda tu da skrenete misli malo, da se opustite nekako, da se bazirate na to? Ne, meni je žao nje, jer je žensko, brate, znaš, ona mnogo više pati u tom smislu nego ja, brate, brate, sram vas bilo, bre, gde će vam duša, bre, vratite, bre, stvari. Nakid stvari, mislim, sramno mi ne može da se opusti. Kao žensko ne može da se opusti, kao muškarci mogu na sebe stavim šta god. Da, to jeste. Mislim, organ... u tom trenutku i da pregrmim, razumem. Žensko mora opet sve to da ima drugačije. Tako da to nju mnogo me koči, ali kažete, ono, ovako uživamo, gledamo filmove, klopamo,
pravila mi je gibanicu danas, moram, ne, sinoć si pravila, brate. Razvalila je. Brate, jako počela je da kida. Jako inače nisam kuvarica. Da, počela je. Sve po prvi put, ajde da probamo ovo. Kida, tako da ono, sve iz ljubavi, to je meni drago, tako da svi ovi koji sumnjaju, koji će da seru po nama i jao kad vidim, moram ovo da ti kažem na YouTube-u, lažni neki proroci, gatare, vraćamo. A do. To, pa zaradi ja, meni eto, pare, to pa ga boli uvaj. Miruna će ostaviti planira to i to, seravam se usta. Čisto da im kažem da im se poserem usta, jako. Na I na kira. Kartu kao. Da izvini što sam morao ovako, možeš ne, ne, da ne, se ne, zoraš, ali morao onako pun gaz, tako da serem se u lažne proroke i to. Treba samo soliti, brate. Pa, majke. Ali svašta kaže, uvek ti proroci sve znaju. Meni su rekli jedno, ja se u avion i izađe snimak. Prorok rekao da će jedan od braće Dragojević da pogine u avionu. Idi bre, brate, mili. Ja na aerodromu, druže, idem u Egipat. Ja kaže, zamisli ti sad ovog, i sad ćemo vidjeti dalje, rekao, kad ga ja slete u Egipat, kad sam krenuo da sisala. Pa jeste, gledaj, ja, znači, samo mi iskače ovo ono. To je bila paralela, ne bi sela. A da vidiš kako su to ljudi, to su oni ljudi, ono, ne zna šta će od života i našo narodu da krade pare na tome. Šta znaš, evo, prognozirali si do rampe, pa posle pesme. Ma dobro, koga tako boli da, ovo za njihov prognoz. Da batale taj posao, ovaj, da se bave nekim normalnim stvarima, da. Predlažem im to i zdrav razum samo i da se fokusiraju na nešto zdravo, jer fale nam zdravi ljudi, stvarno sve smo bolesni, ovo nije normalno. O, otišli smo davno, ja sam to prihvatio. Daži. Znaš kad kažu otišli smo u kurac, moramo ovako kada u tri kuraca smo otišli. Verujem. Ali zato ja gledam onako, gledam da se bavim nekim zdravim stvarima, da gledam onako, i dalje imam taj pogled na svet, cveće i drveće. A šta ako, na primjer, pazi ovo, vrate se stvari. Dobro. I sljedeća sezona, pozivi. Slušaj ovo. Ja vidite sebe opet u reality. Sad me gledam, evo prvo. Promijenio se nije vidjela ni ove sezone. Ne, ono se ja se trudila se ne vidim ove sezone, zaista. Da li se vidiš u nekoj od narednih? Da li se vidiš u nekoj naredni? Da. Ja sam rekla da... Ne, reko ti ove sezone nisi htjela, šta je htjela, sad da. Za sljedeću. Ma dobro, vidi, sad ja da ti kažem, ja se ne vidim, ali šta god govorio, to je smiješno, jer on svaki godin izjavlja isto i nikad se ne zna što može da se desi. Ja sam prošle godine rekla neću sigurno, na zvoje smo se našli, tako da... Vidi. Ne, ona misli, gledaj, ona kao što niko, ja sam sebi nisam vjerovao do jednog trenutka, sad, glede, bez obzira koliko god pare trebale, stvarno trebaju pare, zato sam, kažem, i ušao u ovu sezonu, ovaj, iz razloga, znači, financije, to naravno, zbog toga, gledaj, toliko načina ima da se zarade pare. Naravno. Otvorite YouTube kanal. Gledaj, imam ja YouTube kanal i svašta nešto ja imam i onako u glavi imam viziju za sve. Toliko stvari ima gdje ti možeš da zaradiš novac. Ne moraš taj novac. Možeš i taj novac. Možda vremenski ti malo duže treba, ali zaradit ćeš ga. Da, nisam nesposoban, nisam debil. A sam se poneo kao debil tokom prethodnih par godina ulazeći u te reality-e, sram je bilo. Tako da evo ja ti kažem ovdje, evo ti pamti ovo. Pamti pa ne znam šta da se desi, nabij mi na nosi svako da mi nabije na nos ko gleda ovo. Nikad u životu ne postoji taj novac za koji bi ja opet ušao u reality. Znaš kad bi ušao? Da je reality kao onda farma, kad je bila farma, kad se gledalo ko je dobar, normalan čovjek. Nekad je sve fake, nego da je iskreno, realno da pokažeš stvarno ono što jesi. Tako da, a do toga neće doći jer to se nikad neće desiti. Ovo je postalo smešno, ovo je postalo tužno i žalosno, tako da nikad više, evo veruj mi, evo nek, ne znam, me razapnu, brate, nek me ono na komade razbacaju svuda, nikad više u životu, nikakav reality, svima koje neke muzički nešto, da nešto, neko zezanje to, kao što smo skoro gledali nešto, imaju reality gdje prave klopu, nešto ljudi, e tako neka... Da, neka light vrsta, varijanta. E to, nešto veselo. Ti kakav si Baksu, tu stiglo pitanje iz Rjerne, brate. Hvata me, hleb mi neće, progovori. Neko mi ono, probuši hleb, kao, znaš, ne, stvarno, ono, ali kažem ti, eto, tako neka to da, ali ovo, nikad više nema tih para, buraz, ne znam šta, na nosu mi izašli te male pare što smo trebali sa velike. Potpišeš da uzmeš 100.000 eura, a ono izađeš u glas. Meni kad kaže neko, aj kao vidim, jesam bombeciš u lijati. Kažu, druže, veruj mi, dodeš u pekaru da radiš 10 mjeseci, izađeš sa više para nego 99% učesnika u realitiju. To je iskreno. Koji su pod kamerama i misliš da imaju sve, oni druže izađu, nemaju za kiflu. To ti je ono kao mačkica je gladna i ti uzmeš slaninicu ovako i držiš joj ispred nosa. Tu je slaninica, ali ti stalno bučiš i ona jadna. Idi, ne možeš, znači tu je, a nije tu. Da. E tako ja potpišem za 100.000,
ono ništa i uzmem parčence od slavinice, ta majaca malo mi, ono, dva desetak, ono. Kad mi kazne sve to, napakujem Miljane Uroše i takve bolesnike. I nemate i nigde. I ono, pogledao si levo, zgazio si desno, nedeljni mesec. Sramota. Negde, za kraj, planirate decu ili planirate da nekako se skroz odvojite od realitija, od tih ljudi, da nekako kreirate svoj život, ono, samo za sebe i za svoju porodicu? Što se tiče toga, prvo ću reći, planiramo muzika, to je ono primarno. Druga stvar, isto u medijima, medijski nešto da se radi. Kažem ti, vidjet ću šta, kako, imam neke ideje, želim to da sprovedem u delo, tako da bit će mi u medijima, ali totalno nevezano za te reality i to. Muzika također. Što se tiče ovih ostalih planova, ja sam naravno uvek za nešto više od same veze, tako da to stoji, ali ja sam rekao o tom potom, nema žurbe, što se mene tiče, iako sam ranije srljao neke stvari i napravio dosta grešaka, ovog puta nema šanse da napravim grešku, jer ovo je pravo, iskreno i onako, polako, sve svojim tokom. Lagano, ti imamo šta će, dakle, desetka. 10/10. Pa slažem se sa tim, onako, odmorimo pre svega, jer prošle godine nismo odmorili, muzika, kad nešto dobro naleti, bez forsiranja, bez sad nešto tu na silu, nema kao što presije. Smo prošle godine na brzinu, pesma, spot, nismo ni videli ovo, ono, nismo ni razmislili, uleteli u reality, izleteli brže nego što smo uleteli, tako da... zaista polako, sve potom, onako kako treba da bude, bit će bez planiranja, bez tenzija, da, žurbe. Da, spontano, onako, sve spontano. To je tako i najbolje, život, to je najsigurno. Kako da. Život namesti, jer kad god sam nešto krupno planirao i silio, uvek da. Se nešto izjalove i uvek ode niz vodu, tako da ovog puta lagano, da. Spori tempo. Ja vas podržavam u svemu što naumite. Što hvala bude trebalo kad budete izbacili pesmu slobodno, pišite mi, stvarno ću da poguram maksimalno. Hvala. I ja uvek kažem, drago mi kad neko odluči da ne funkcioniše više kroz reality ili da mu reality bude na nekom petom, sedmom mestu, da bilo što prihvatiš da radiš, bit ćeš mnogo sreće. Meni je trebalo, tek sad sam na nekih 70% da sam se odmorio od realitija. A koliko je prošlo? Prošlo je 2,5 godine. I godinu i po dana sam bio kao lud. Dosta mi je ovaj posao pomogao, znaš. Da. Fokusirao sam se na nešto drugo, izbacio sam u TV, sam ugasio skroz, to je prva stvar koju sam uradio. Ali želim onda se izvučete iz svega toga. I da nekako kreirate svoj život gdje ćete biti svoji, pa kad nekom treba, izvoli druže, prvo ćemo sve da saberemo, plus naravno. Ovo, plus ono, pa podvučeš liniju. Čujemo se, sad mogu, da. Ali gledaj, to su stvari koje su trebale mnogo ranije, na taj način se razmišlja, ali kao što si rekao, totalno da se izbaci reality iz glave, totalno svet kome ne pripadamo. Mogu slobodno da kažem i u njeno ime, ne pripadamo. Ona tamo, znaš, ona ne može, kao da je neko non stop isto drži stegu na glavi, takav sam ja. Mi nismo taj deo sveta, mi smo muzičari, u medijima treba da nas bude, vezano za muziku i za još mnoge stvari, jer umemo dosta toga, tako da, kao što si ti rekao, i kroz to ću totalno da razbistrim mozak i da izloftiram glavu, tako da... I krug ljudi, verujem, i nemojte a, to da sam realiti prijatelj tu, kakvi duže. Na minimum da, sam da, sve. Da. Kafa, malo, kratko, doviđenja, prijatno. Imam sve par, super, sve je dobro, nikakav problem. Par ljudi, ima jedna osoba, kažem, koju sam isto upoznao u realitiju, gde smo se zgotivili, koji je tu i dalje i koji se uvek javi i pita i kako sam i šta radim i da li sam dobro i... Šta god da se desi, tu je, znači, stvarno Miljan, što se Miljana tiče, njega moram i da pozdravim, znači, on je bratina. Uvek bio i ostao, tako da njega stvarno poštujem, a sveo sam krug ljudi što se realitija tiče, to ništa. I ovako u životu, na minimum, stvarno par ljudi. Ono. Da. Tako da okruženje mi je zdravo, sada znam i ona, samo zdrave glave koje razmišljaju o poslu, ne o nekim budalaštinama i to kako da se useru nekom u život. To, ti ljudi mi ne trebaju. Da, to na minimum. Da. Šta ti ne treba ti uopšte, na nulu? Veruj mi, da, znam. Treba da pokrenete YouTube kanal. Ja sam za YouTube i generalno ljudi koji su bili u reality, u publika je navikla da živi nekako tvoj život i znaš, da vas vidi zajedno i to. Tako da možda vam to bude još neka primarna zarada dobra. Imaš YouTube, imaš strane. I TikTok, imaš, kažem ti. Da, imaš ja sam na TikToku dugo bio i boga mi, baš su me ljudi tu gotivili sada. Opet i da se vratim tu, video bi kako bi ljudi reagovali jer me nema neko vreme, ali... Opet, sve se vrati na svoje, ako si zanimljiva, ako te vole ljudi, možeš, tu su, vratit će se. Tako da, lagano, samo da odmorimo glavu, filmovi, klopa, chill i da nam vrate stvari i to vratite je... Vratite stvari. Miuna, hvala ti puno. Hvala tebi.
nikakav poziv. Nenade, hvala ti puno. Hvala deki puno. Hvala što se izvini za onu raspravu, brate, što je bilo. Znaš kako? Ma brate, gledaj, to je, ja to kapiram. A mi meni treba da se izviniš. I tebi, da. Da. Ali ti si flagman nekako, znaš što rekao? Šam je zategnut ovdje. Ja sam tebe skapirao odmah, nego mi je bilo u trenutku samo malo onako krivo, ali odmah kad si mi pustio onu poruku, ja sam to zaboravio, tako da... Ja to kad uđem taj neki moj mod, znam, mi smo bili baš dobri. Nema veze, mi smo uvek bili dobri i ostaćemo dobri, to je izvetrilo. Da, hvala to što ste došli, izvinjavam se još jednom u kompletu. To, sve cool. Ja vam kažem da pijete divnu voda je jako dobra, jako zdrava, a sada ću da apelujem na sve vas, da gde god vidite neki klip od produkcije, da pišete da se Nenadu i Mioni vrate stvari, zato što ne treba stvarno nikog da izbacujete gole i bose, već ste navikli da je produkcija nepravedna prema svima i prema svakom ko je bio pravedan prema njima. A ko je nepravedan, videli su da prolaze jako dobro i sezonu su sve bolji i sve su kvalitetniji, ali lažno kvalitetniji. Tako da, ispoštujte mene, ispoštujte njih, pazite šta radite. Pišite obavezno komentare da se stvari vrate. Ja vas ljubim, pozdravljam, laku noć.